E pa, dobro večer, dobri duhovi. Odavno nisam pravio live, evo sad ga pravim po prvi put posle nekog vremena. A sad ćemo da, samo sačekamo malo da se uključe ljudi, onda ćemo da startujemo. Kao da već nismo startovali. Čekaj da vidimo. Ima da li ispred mene, samo da ja pročitam u zajebanciju što sam ja napisao ovdje u postu. Eto, napolju duva jako dobar vetar, to je dobro. Neka dune u leđa svima nama za dobre stvari. Evo ovako, dobro večer, dobri ljudi, dobri duhovi. Ovo je još jedan live za grupu Kosmički čovjek. Ja ću večeras biti vaš domaćin ili host. Moje ime je Božidar, vjerojatno se svi već poznajemo ili znamo na neki način. Ono što sam htio da kažem je samo da vidim da može da se promeni ovdje na... nešto zeza ova konekcija, dobro. Ono što sam htio da kažem je koja je večerašnja tema i što uopšte pravimo večeras ovaj live. Ja ću sad da pročitam post, pa ćemo onda polako da uđemo u temu. Eto. A što se tiče kape i ovog etapa, malo napolju je hladno, duva vetar, radijatori su se izgasili, ja neću namjerno da ih palim, nećemo u stvari namjerno da ih palimo, zato što mi bude vrućina jako kad pričam i onda kapa mi taman odgovara i mi bude hladno ušima, to čisto znate. Znači ovako, čitam sad post, znači. Sunčani pozdrav, dobri duhovi. Nismo odavno pravili live druženje u našoj grupi, pa bi mogli večeras oko 8, to je sad negdje, dobro. Evo ovako, tema večerašnjeg druženja je, to čekamo. Novo doba i zlatno doba. Ja, kako dobro zvuči ovo. Ok. Kaže, kvantni skok svesti. Uzdizanje zemlje i uloga galaktičkih bića. Ja, kako dobro zvuči. Ok. Idemo da čitamo dalje. Znači, šta sam ja to dalje napisao? Ok. Kaže, ovaj post je inspirisan jednom članicom iz grupe koja se zove Katerina Ristovska, interesantno ime. Hvala devojče. I stavio sam tu link od njenog posta gdje je ona napravila post i zamolila mene da napravim ovaj live ili nešto slično ovom live, da odgovorim na neki način. I također komentare iz članova ove naše grupe Kosmički čovjek. Eto. Tako da, Katerina, ovo je live inspirisan tobom i hvala ti puno na temi, dobra je tema. Da. Ja ću joj pričati na neki svoj ajde da kažemo, način. I to će, ja mislim, ostupati poprilično od onog, da kažemo, opšte prihvaćamo. Tako da vidjet ćemo šta će biti, čak ni ja nisam siguran. Dobro. Onda ide dalje. Također ću iz njega pročitati ono što smatram da je bitno i zanimljivo. Naravno, to ću opisati na način koji ja to vidim kroz lična iskustva, tako da je moguće da će odstupati od generalnog vjerovanja. Dobro. Posle toga ćemo pročitati komentare ovog posta, znači u ovom postu što sam ja napravio, pročitat ćemo komentare od članova grupe koji su imali da postave neko pitanje ili temu u okviru interesovanja naše grupe. Dobro. Obratit ćemo pažnju na sve, naravno. Ok. Pa, da li da počnemo možda? Evo, ajde. Znači, tema je novo doba i zlatno doba. Kvantni skok svijesti, uzdizanje zemlje, galaktičkih bića. Ajde prvo ovako. Prvo, kao i obično, mi ćemo početi od nekog nultog nivoa ili najopšte poznatijeg nivoa, a to je ovog ovdje zemljanog ili fizičkog, što ljudi kažu. Znači doba, pričamo o doba, novo doba, zlatno doba. Ajde da pričamo prvo, da kažemo par rečenica o dobima. Znači, sa rizikom da zvuči malo smiješno, znači ono što je u današnjoj civilizaciji, većini, da kažemo, većinskoj toj civilizaciji ljudske vrste, poznato kao doba, imamo nešto što se zove, na primjer, kameno doba. Pa imamo nešto što se zove bronzano doba. Pa imamo nešto što se zove, ako se ne varam, gvožđano doba ili doba gvožđa. Da ne kažem čelika, ali gvožđa. Ili ti metalno doba.
Znači, to su ta neka tri, da kažemo, opšte prihvaćena generalna doba u civilizaciji ljudskog bića. I svako ima svoj neki opis zbog čega, kako i šta. Ono što je interesantno za sva ta doba koje se pominje ovdje, a poslije ćemo preći na ovo naše o čemu pričamo, je to što su to doba koja su definisana sa materijalima sa kojima je čovjek radio ili otkrio kako da radi ili na neki način napravio te materijale. Znači, nešto sa čime je čovjek obeležio taj njihov civilizacijski uspon ili razvijanje ili kako god to mi htjeli da zovemo. Znači, kameno, bronzano i gvožđano doba, od metala, razumete? Da. Sad, ono o čemu mi ovdje pričamo je zlatno doba. Da li sad to znači da čovjek radi sa zlatom? Pa je to zlatno doba, razumijete? Dobro, to se ja malo šalim, ok, znam ja na što je Katerina ovdje mislila i svi mi kad se kaže zlatno doba ili novo doba, nego eto čisto da uzmemo za referencu šta u stvari ljudi podrazumevaju pod doba. Znači, to je nešto što će obeležiti celokupnu civilizaciju u većini. Srećom da nije u celini, nego u većini. Dobro, novo doba, šta možemo kažemo nova doba? Pa nova doba je svako doba koje je u sadašnjosti ovdje. Evo, mi sad pričamo o novom dobu, neko će za 50 godina pričati o nekom drugom novom dobu, za 100 godina o nekom novom dobu i tako dalje. Znači, novo doba je uvek sada. I onda to novo doba možemo da ostavimo po strani, zato što to mi svi otprilike znamo šta je. To je sad. Ali što se tiče zlatnog doba, i mnogi ljudi pričaju o tom nekom zlatnom dobu, pa ćemo preći na ove druge teme, kvantni skok svijesti, izlizanje zemlje, galaktička bića i to. Zlatno doba. Podrazumevamo pod zlatno doba kad ljudi pričaju, znači mi sad pričamo generalno podrazumevanje. Znači, zlatno doba je doba gdje će da teče med i mleko, razumete? Znači, to su zlatni med i zlatno mleko. Znači, to će biti nešto nevjerovatno. To će biti tako razumevanje i ljubav se prema ljudima. Znači, ljudi će voleti ljudi će voleti životinje. Znači, osjećat će se međusobno. Znači, oni će raditi za dobrobit i drugoga, i sebe, i planete, kako je zovu ljudi, i prirode, ima svega, razumete? Znači, sami bogovi će se ići na zemlju da vide što se ovo čoveče dešava, Znači, raj je sišao na zemlju, zlatno doba, nema potrebe više da idemo u raj, tu je, razumiješ? Sad, ono što bi mi trebalo da znamo o tom zlatnom dobu je vrlo jednostavnu činjenicu, a to je, kad bi mi uporedili sad to zlatno doba sa ovim prethodnim dobima, ova prethodna doba, ne znam, nija kameno, bronzano i metalno ovo doba, to bi zvučalo totalno smorno i glupo. Koji će nam klinac i metal i bronza i kamen, razumeš, kad mi imamo čoveče ove med i mleko svesnosti i ljubavi, razumete, i mira, prosvetljenosti. Boli nas uvoj da živimo, razumete, na pirinču, razumete. Tako to ispada i to stvarno jeste istina, nema tu šta. Međutim, ono što se dešava, što je na primjer ovdje, što sam između ostalog odabrao da pričam o ovoj temi, je to zato što je zlatno doba stavljeno u istoj rečenici sa kvantnim skokom svijesti, što na primjer ja sam saglasan sa tim. Šta bi to moglo da znači? Znači, više se čovjek ne bavi materijalnim, ne bavi se materijalima, znači kameno, bronzano, metalno, znači doba, ako bi stvarno došlo doba, zlatno doba, kao što bi mi, ajde to rekli, a da ne bude metal zlato, nego da bude samo kao metafizički ili ti nekako, kažemo, simbolično. Znači, možemo da kažemo doba meda i mleka, razumijete, može i tako da bude. Ono što bi se desilo je stvarno kvantni skok u svesti i svakog pojedinca, gledajući malo šire i svih nas. Znači, čovjek bi trebao ili bi se okrenuo u suštini onom svojoj nekoj jedinstvenoj prirodi unutra, najlepšem delu te njegove prirode, znači svetlijoj strani sebe samoga i života. Znači, ne bi više bilo potrebe za skupljanjem i taloženjem i proizvodnjom sve više i više materijala, kakve god da je vrste, retke, znači plemenite, neplemenite, i to ne bi se smatralo da je nešto što će da obeleži našu civilizaciju ili usreći čovjeka ili dovede ga do nekog prosvjetljenja, ne znam nije čega. Znači, materijali ne.
nego nešto drugo je u pitanju. U pitanju je naravno svijest. Kad kažemo kvantni skok svijesti. Sad kada smo mi pričali o ovome što ja smatram generalnim, pošto ovo sve do sada što sam pričao se smatra generalnim, pa sad ćemo da pričamo o tim nekim našim shvatanjima toga, to jest mojim trenutno sada. Ja bih sada prešao na uzdizanje zemlje i uloge galaktičkih bića, pa ćemo se mi vratiti da mi zaista krenemo da pričamo, nego da u suštini sad ono što mi radimo, mi utvrđujemo o čemu mi uopšte pričamo ovde. Znači ja kad kažem zlatno doba, da li to znači isto za ovog ili za onog? Ovdje mi sad stavljamo bazu, ok, zlatno doba znači to, u ovoj temi znači to, ok, pa ćemo se vratiti da pričamo stvarno o tome. A sad još uvijek pričamo o osnovama, znači uzdizanje zemlje i galaktičkih bića. Uzdizanje zemlje. A gdje to mi uzdižemo zemlju? Znači uzdizanje zemlje, to se kao misli na to da će u suštini taj neke osnovne elementarne karakteristike ove zemlje, opet govoreći naravno o materijalnom i o fizičkim telima ljudi i naravno pomalo i o svijesti ljudi, da se to sve uzdigne na neki nivo. Sad na koji nivo vidjet ćemo, na neki nivo o tome se priča, znači da bude bolje nešto, je li tako? Dobro. Onda pređemo na ulogu galaktičkih bića. Kad ljudi kažu galaktička bića, ja pretpostavljam da ljudi misle na neka galaktička bića koje nisu ljudi, je li tako? Pošto ne do Bog da su ljudi galaktička bića, je li tako? To nikako. A u stvari mi smo jedina galaktička bića za koju mi znamo. Znači, gledajući samo u telima fizički. Ja ne pričam za sve sad ovdje. Mi opet pričamo za većinu. Pričamo, što mi kažemo, generalno. Znači, tralala, malte ne samo da stavimo nultni nivo, ništa drugo. Ok, tu bazu. Znači, izuzimamo čoveka, jel tako, pošto kako smo mi galaktička bića, i mi pričamo o drugim galaktičkim bićima, o vanzemaljcima, malte ne, razumete? O nekim drugim bićima. Galaktičke vrste, iz nekih drugih galaksija, iz naše galaksije koju mi ne poznajemo i tako dalje, koji kruže oko naše zemlje, koja je možda planeta, možda nije, i oni posmatraju naš razvoj situacije i također možda nam malo pomažu ili nam malo odmažu. U svakom slučaju oni nas posmatraju, jel tako? I to su galaktička bića, za koje se odmah može reći, gledajući iz naše perspektive, da je to nešto pozitivno. Galaktička bića, oni bi trebalo u prilike da su neka dobra bića, razumijete? Znači, da nisu dobra bića, možda bi nas ništili do sada, ko zna. Otkud mi to znamo, da. I onda pretpostavljamo da je to nešto dobro. Znači, galaktička bića. Gledajući iz te nultne perspektive, mi pričamo o nečemu što je nepoznato, što je najvjerovatnije dobro i što možda bi moglo da nam pomogne, jel tako? Znači, da ostvare neki kontakt sa nama ili neku pomoć za nam daju. Sada kada smo celokupne ove teme, koja je u suštini jedna tema, uzeli i stavili jedan nivo odakle možemo da počnemo, da vi i ja također znam i znate o čemu mi u stvari ovdje pričamo, sad ćemo mi to duvatimo, tu bazu, i da mi to ovako jedno i po jednu stvar sklanjamo, da vidimo šta će stvarno da ostane. Znači jednostavnom istragom i dedukcijom i jednostavnim iskustvima iz moje ličnog iskustva ćemo da stavimo jednu određenu, kako da kažemo, svežinu na ove teme i da ja malo ispričam kako ja to vidim također. Što ne mora da znači da je istina, ali definitivno znači da je to nešto što ja doživljavam, živim i što ja jesam. Pa ajde vidimo šta to može da bude. Samo da ja malo postavim kameru ovako. Dakle, ajde da pričamo o tom zlatnom dobu broj 1 iz naše perspektive, tako, kosmičkog čovjeka. Pod broj 1. Znači, zlatno doba nema nikakve veze sa dobom, znači, koje civilizacija u kom se dobu nalazi. Znači, ljudska civilizacija -1. Znači, nema nikakve veze sa civilizacijom ljudskom kad ljudi kažu zlatno doba. Znači, iz moje perspektive, kakve to veze ima sa drugim ljudima zlatno doba? Zato što ću ja sad da se slažem sa komšijom, taj komšija sa drugim komšijom i cijelo sve će zajedno da se slaže međusobno i neće biti nikakve ni kavgi, ni svađa, ne do Bog ratova ili tako dalje, trovanja zemlje ili to nešto, to će sve da nestane i sad će ljudi svi odjednom da se slažu i to se sad zove zlatno doba, je li tako? I to je ono što mi sad čekamo i
ono u što mi ulazimo polako, tako. E pa ja ću vam reći da moje mišljenje nije tako i da mogu čak da kažem da je izuzetno daleko od toga. Znači, ono što bi ja nazvao zlatnim dobom, to bi moglo da bude, znači, ako mi sad pričamo, ajde pođemo od mene, pa možemo da pričamo o nekom izmišljenom liku, ko da ja kao nisam izmišljen, ali ajde. Znači, polazimo od mene. Šta je to za mene zlatno doba? Pa pod broj 1 ja sada živim trenutno zlatno doba. I to je broj 1 razlog što ja uopšte pričam sad o ovoj temi. Zato što ima veze sa mnom i nekako mi, kako da kažem, što ljudi kažu, rezonuje to sa mnom. Ja živim u zlatnom dobu trenutno. Sad neko bih rekao, kako to misliš ti živiš u zlatnom dobu? Ti živiš u nekoj alternativnoj dimenziji, da se svi slažu jedni sa drugim, ono, ne. Ja vam sada kažem da to nema nikakve veze sa drugima, ali ima veze sa mnom. I ja bi onda također postavio tom nekom hipotetičkom mom sagovorniku, svaka mu čast ili svaka joj čast, pitanje, molim te, da li ti možeš da kažeš meni, u kom dobu ti sada živiš? Kad bi ja sad pitao nekog, u kom dobu ti sada živiš? U kom dobu? Sad neko bi rekao, pa možda u srednjovečnom dobu, u mladom dobu, u starom dobu. On bi, taj nekom čovjek bi možda uzeo svoje tijelo kao referencu, tako? Znači, da li mu je tijelo malo mlađe, malo starije, još malo starije, malo zrelije, ili kako god je u pitanju. Ok, taj neko bi onda, to bi značilo da taj neko priča sad o telu i on se identifikovao sa telom i za njega doba znači telo. Onda bi neki možda drugi sagovornik rekao, pa mi živimo sada trenutno u tom nekom modernom dobu, razumeš? Znači, dobu tih metala, tih nanotehnologija, veštačke inteligencije, razumete? I tako je tom dobu. Znači, to je neko moderna doba u kome taj drugi neki čovjek živi. Ja bih rekao, ok, vidiš, taj čovjek se posvetio sa nekom vrstom te famozne civilizacije, tehnologija, opet materijala gdje živi i tako dalje. I onda bi možda došlo neko devojče koje bi sedalo tu sve to slušalo i posmatralo, ja bih rekao, devojče, možda bi mogla ti, molite da mi kažeš, u kom dobu ti sada živiš ovdje? Koje je ovo doba sad za tebe? I sad ona bi se možda nasmijala i rekla, haha, pa sad je trenutno noćno doba, i onda mi se mi svi nasmijali, haha, dobro, i onda bi rekla, dobro, šalim se, ne šalim se. Ako bih htjela nešto o tome da kažem, ja bi vam rekla da ja živim u jednom fenomenalnom dobu, da mi sad pričamo o nečemu što je nama i meni jako zanimljivo i htjela bi da čujem i što ti misliš, ali moje mišljenje je da ja živim u zlatnom dobu. Znači, tema je zlatno doba, a ona već živi u zlatnom dobu. I onda bi se ovo dvojica okrenuli i rekli njoj, šta pričaš ti, kako zlatno doba? Pa ja i ti se sad ne slažemo, a ti se živiš sad u zlatnom dobu. Ona bi rekla, jeste. Ali vidiš, ja se slažem sama sa sobom. Ja sama u sebi nemam neslaganja. To je ono što ja zaista mislim i osjećam da ja živim u zlatnom dobu, jer ja, i čak i ako se okrenim pogledom oko sebe i što je najbitnije unutar sebe, i kad vidim kakve odnose imam sa ljudima koje volim, koji su mi bitni, znači kako ja živim svoj život, kako se hranim, šta radim. Drugim rečima, ko sam ja sad ovdje? Ja živim zlatno doba. I oni bi rekli, ha, vidi ti to, i onda bi dali nadimak zlatno devojče, ili zlatokosa, možda tako. I onda bi se mi svi smijali, jeste, ja bi se smijali, ja bi jako vrlo pažljivo i posmatrao to devojče. Jer bi znao da u stvari jedino ona priča o onome što isto i ja pričam ovdje. Znači, to zlatno doba je doba čoveka u stvari, samog tog čoveka. Zlatno doba je jednako doba čoveka, kada je čovek konačno počeo da se okreće i bavi samim sobom. I onda šta se dešava? Onda njegova ta okolina, famozna, čak i fizička okolina, počinje da oponaša to što on osjeća i on radi sam sa sobom i on obraća pažnju sebe ili ona. Znači, kako je u njihovo unutrašnje stanje, koje je tvoje unutrašnje doba? To je možda bolje pitanje ovdje. Znači, kad mi pričamo o zlatnom doba, je to spolja zlatno ili unutra zlatno? Spolja ili unutra, šta je? Neko bi rekao, pa oboje, pa to mi reci, bato moj. Odakle krećemo? Pa krećemo iznutra, šta? Ajde da vidim kako se ja osjećam, gdje se ja trenutno nalazim. Šta se tu trenutno dešava sa mnom? Imam li ja neke misli? Razumete? Čemu to mi slatkom i interesantnom sada ovdje pričamo? A mi pričamo interesantno o zlatnom dobu. Ali ne, mi nismo u zlatnom dobu, to je nešto drugo, razumiješ? Pa naravno, ovdje je pitanje za sve nas pojedinačno.
Znači, kad ovdje pitanje novo je zlatno doba, šta je to? Pa to je moje doba. To je u stvari moja unutrašnja doba, moja unutrašnja atmosfera. I onda bi ja, možda i vama koji gledate ovo, divnim duhovima koji se interesuju neverovatno sami za sebe, postavio u kom dobu ti živiš. Kako je to tvoje doba? Znači, vidi kako se ti osjećaš unutra. Kako vidiš sebe. Kako vidiš sve ono što ti je bitno. Razumeš? Ko si ti? Znači, sve ti to govori u kakvom dobu ti živiš. Znači, ne da li imaju ratovi između ovog i onoga. Ne da li se svađaju komšije ili roditelji ili ne znam ja šta s ovim ili s onim. Ne koliko imamo parica. Znači, ne ništa to. Pa čak ni kako nam je zdravlje. Nego samo je pitanje ko smo to mi i kakvi smo to mi. Jesmo mi kameni ili bronzani ili metalni ili smo možda zlatni, a pod zlatom nije metal, nego nešto drugo. Kad kaže zlatom, moje, razumete, znači ono drago, da. Znači vidite kakvi ste vi sami, vama samima. Znači to je pitanje koje mi sami nama postavljamo. To je to za mene zlatno doba. A da li će biti zlatno doba, da li će napolju da padaju Rafaela sa neba svaki dan, ili čokolade da rastu sa drveća, ili neverovatne marmelade, razumete, da budu svuda namazane po svim zidovima umjesto fasada. Znači šta će, da li će stvarno doći tako doba ili neće doći, da li će se ljudi voleti svi međusobno bez ikakvog razloga ili neće, to nije naša stvar. I nemojte da mislite da će to ikada biti naša stvar. To je stvar tih ljudi, a vi vidite ko ste vi. I da li ste vi spremni za tako nešto ako se ikada to dođe i pojavi? Da li ste vi spremni da nekoga zagrlite bez razloga zato što ste srećni, a taj neko isto također to želi? Razumete? Po tome vi vidite u kom dobu vi živite, a ne po tome da li će neko stvarno to da uradi ili neće. Znači, to ne zavisi od vas. Ne možete vi na silu nekom uraditi nešto kad taj neko nešto neće ili ne želi, koji će da se bori protiv vas. Kako je to onda zlatno doba? Kako je to zlatno doba koja će dođe na silu? O tome se radi. Znači, je li to nešto što dolazi na silu? Pa nije. Vidite vi šta onda ne dolazi na silu. Znači, to počinje iznutra. Nešto što mi zaista hoćemo i želimo i jesmo. To je broj 1. Idemo sad dalje. Kvantni skok svijesti. Šta je to kvantni skok svijesti? Mi bi sad ovdje mogli da rastavljamo ovu rečenicu do besvijesti, ko što kažu. Kvantno je nešto što je jako, možemo da kažemo, najsitnija čestica postojanja, kvant, tako nešto. Znači može da bude kad je nešto, ajde da kažemo, sve se nalazi u tom nečemu i to se nalazi u svemu nečemu. Znači to je kao, bukvalno kao cigla realnosti, minimalna neka cigla realnosti, čega je sve sastavljeno, stvoreno i tako dalje, kvantno, razumete, znači, i onda kvantni skok, znači skok u samoj realnosti, ono kao, šta bi to moglo da bude? To je kao kad bi ja, recimo, sad ovdje imao neko stepenište ispred sebe, od neverovatne blještavo bele svetlosti, a gore me čeka nešto, ne mogu da nazirem još šta, ali to tako divno miriše i mami me, razumete, ja sad treba da dođem do toga i onda šta uraditi, ja imam stepenice. I onda napravim jedan stepenik ovako. I kad se popnem na taj stepenik, ja pogledam ovako oko sebe, ja drugačije čovječe vidim svet, vidim ga iz više perspektive, bolje mogu da ga vidim. Nešto što mi je bilo na nivou, što daleko nisam mogao dobaciti, sad je ispod mene pa ja to mogu da vidim. To je, na primjer, simbolično predstavljeno šta znači kvantni skok u svijesti u toj trećoj dimenziji. Znači, veći, bolji, viši pogled na stvari, dublji pogled na stvari i na same nas sebe, znači na stvarnost, na realnost. Znači, jedna stepenica još i mi to zovemo skok, kao nije kao ni stepenik, nego je skok u pitanju. Kao da smo mi neki kosmički kenguri, pa skačemo. To bi otprilike bilo kvantni skok svijesti. Znači da smo mi se samo malo više osvestili za stvarnost i za nas same. To ne znači da ću ja sad postati bolji čovjek, nego ću shvatiti da sam ja možda i bio bolji čovjek nego što sam mislio da jesam. Razumete? I da ću tako da živim, a možda ću tako vidjeti i druge ljude, što je isto jako bitna stvar. I ceo svet, naravno. Ali počinje od nas samih. Kvantni skok svijesti je kvantni skok svijesti čoveka, a ne majmuna ili psa ili kamena ili ne znam ni ja čega. Znači čovjeka napravi taj famozni kvantni skok svijesti, njemu sve deluje
izmenjeno, a opet sve vidi onu istu stranu ranije, što znači on vidi više. On vidi ovu majicu ovdje isto kao što je bila, međutim on sad shvata da ovo ovdje, on sad ovo više ne vidi ovdje kao materijal, nego možda vidi što on uopšte i nosi ovu majicu ovdje. On možda nosi neku krpu, jel tako? Znači dublje vidi u te stvari. Interesuje ga dubina, visina, širina života, on se širi kao plamen u svim smerovima. To je kvantni skok svesti. Znači kako doći do toga, neću se pričati o tome, ali mi sad ovdje kao opisujemo šta je šta. To je kvantni skok svesti. Drugim rečima, biće koje je još budnije nego što je bilo. Znači samo budnost ta naša. Znači naše svetlo je se povećalo, može da obuhvati više. To je to. Kaže, uzdizanje zemlje i uloga galaktičkih bića. Ja, Bože, ovo je tako seksi tema, znači, galaktička bića, ako zna šta to možda bude, razumete? Ok. Dugo nisam pričao, pa malo grlo zazalo, ok. Uzdizanje zemlje, o tome smo pričali. Materija se uzdiže u supermateriju. Ona postaje providna, ona postaje živa, mi možemo da komuniciramo sa kristalima, sa kamenjem, sa drvećem, ma sa svime, čovječe. Sama zemlja se osvestila i rekla, alo bre čovječe, čuješ ti više? Kucam već milionima godina na vrata i pevam ti pesme, ali čuješ, ti kažeš, pa čujete, alo? I onda to mi smatramo da je to uzdizanje zemlje. Zemlja je se i ona konačno probudila i ona sad može da nas vodi i mi nju volimo i ona nas voli i joj majko moja zemljica, izvini što sam ti ovo radio ili radila, nisam znao, razumeš? I ona kaže, ma sine, šćeri moja, nema problema, dođi ti malo vamo, dođi, ali pročisti se malo, ali dođi, razumeš? Ok. Malo se zezam, ali to bi uzdizanje zemlje neko bilo iz te neke zajebanske priča, naravno. Čovjek kad se osvijesti, onda se i sama zemlja osvijesti. Znači, čovjek je parametar za sebe samog i za sve ono što je i oko njega i u čemu se on nalazi za ceo, znači, postojanje, kosmos i vasionu i za sve živo, to je čovjek je jedini parametar. Znači, ja znam da to nije lako ni prihvatiti neko ko ne ima totalno suprotnu ideju, ali iz mog iskustva to je jednostavno tako. I mislim, ja shvatam da je to malo arogantno reći, jer kao ja pričam iz mog iskustva, kao ja smatram sebe čovjekom, čovjek je parametar, kao mi smo najjači, međutim, ja sam polazio iz totalno drugačije perspektive. Ja sam pokušao od sam sebi i drugima, ponekima, da dokažem da ovo što ja sad pričam uopšte nije istina. I to je možda i najbolja stvar i metoda kako čovjek može da dokaže da li je nešto istina. Probaj da dokažeš da to nije istina. Sam sebi. Nađi i pronađi dokaze i iskustva da je to nije tako. I ako to uspeš da dokažeš, ok, ti se drži toga. Ali vrlo je moguće da će se desiti da ćeš dokazati upravo obrnuti i onda istina počinje da bude očigledna. To je za ljude koji tragaju za istinom, koji nemaju već to neko znanje u sebi i poverenje, što je nebitnije u to neko znanje koje imaju i to osjećaj koji ih vodi. Znači, ko je tragalac za znanjem, to vam je jedna od fenomenalnih metoda. Slobodno pokušajte da dokažete da vi niste u pravu. Znači, igrate se tog, kako on ljudi zovu, đavolji advokat. Mada bolje bi bilo božanski advokat da bude, jer đavo bi te odveo tamo da nema. Ok. Šta imamo dalje? Uloga galaktičkih bića. Ok, o galaktičkim bićima jako puno može da se priča i bilo bi zaista jako možda malo glupo od mene i arogantno je da ja sad pričam kakvi sve galaktičkih bića ima, kako ona izgledaju i tako dalje. Ja ovdje mogu da pričam o nama svima poznatom galaktičkom biću, a to je ljudsko biće. Znači, ljudsko biće je galaktičko biće, također. Znači, i onda bi moglo da kažem, pa jeste, i papagaj je galaktičko biće, i vrabac, i pas, i lav, i orao, i crn. Svako biće je galaktičko biće, jer pripada toj velikoj, da kažemo, još većoj celini koju mi zovemo galaksija, ajde da kažem, galaksija, vasiona, kako god. Znači, mi smo svi galaktička bića broj 1. Znači, to nemojte zaboraviti, molim vas. Da ne napravimo od te teme i od galaktičkih bića nešto što je super naturalno ili super prirodno, dok smo mi obični. Znači, mi još uvijek ne znamo kako smo čudo mi. Znači, čovjek nije još uvijek svjestan toga, ja kad kažem čovjek, ja mislim na sebe samog, ali počeo sam polako da pogledam iza tog vela, Bog te mazao, da li je ovo moguće? I to će vrlo često se postavlja to pitanje, baš ovo pitanje, je li ovo stvarno moguće?
Kao da neverica, konstantna neverica u začuđivanju, u čuđenju, u čudesima koje će čovjek dokrije prvo samom sebi pa tek onda o svemu ostalom. Znači, kakva crna galaktička bića, kad bi jača i veća reč imale, eto, to bi bilo idealno kad bi rekli, ali šta ćete više da kažete, reči su malo, eto, imaju tu su neku dimenziju gdje je malo ograničeno, ne možemo vas da se izrazimo super rečima, ali eto, koliko može, toliko je, razumete. Što se tiče drugih galaktičkih bića koje nisu na ovom fizičkom mjestu koje je vrlo sabijeno ovdje gdje smo mi, znači na nekom drugom su mjestu, a mi pričamo recimo sad o galaktičkim bićima koje imaju tela, koja su fizička tela, ja mogu da vam kažem jedno, mi svi živimo na istom, kako bi to mogao kažem, na istom nivou. Znači, galaktička bića, kad mi pričamo o galaktičkim bićima sa telima, sa fizičkim telima, mi živimo na istom nivou. Oni ne žive iznad nas, niti da žive ispod nas, u smislu da je to neka druga dimenzija. Znači, to je jedna ista dimenzija gdje možda se ide gore dole. U smislu, ja sad poletim avionom, ja sad idem po vazduhu. To nije druga dimenzija. To je ista dimenzija, samo što je visina veća. Ili kad bi ušao u neki tunel ispod zemlje, kroz lavirinte i podzemne svetove i tako dalje, to isto nije neka druga dimenzija. To možemo da kažemo da je drugi svet, ali nije druga dimenzija. Ista je dimenzija. To je ono što mi nazivamo ovdje fizička dimenzija. Eto, mi to tako zovemo zemaljska dimenzija. Zemaljska dimenzija ima puno podela i u tim podelama i u tim nivoima, da kažemo, dok je u nivoima svetovnim nivoa, znači ne dimenzionalni nivo, nego svetovni nivo, i postoje razna bića za koje čovjek, većina je u stvari ljudi, pardon, ni ne zna, ni nije komunicirao, ni ne može da zamisli, koje postoje i žive, ne mogu da kažem, slične živote kao mi, neki žive slične, neki ne žive slične. Mnogi od tih bića su pokušali da komuniciraju sa čovjekom i ne samo da komuniciraju, već da ostvare odnos kao što bi sa svakim drugim bićem ostvarili odnos. Kao recimo, evo, zamislite sad dve životinje u šumi. Dve životinje. Jedna životinja je ptica, je li tako? Druga životinja je vuk. Ta ptica možda bude recimo sova. Sova i vuk. Možemo da kažemo da su te dve životinje jako različite, ali one nastanjuju šumu. Jedna je na granama, druga je dole na zemlji. Razumete? Možemo da kažemo da su obe predatori. Je li tako? Sova se isto hrane nekim malih životinjama, vuk malo većim i manjim. Uglavnom, u suštini oni preživljavaju tako što jedu druge životinje. Znači, mentalni sklop te dve životinje nije isti, ali je sličan. I one jedno sa drugim u neku ruku i mogu da se razumeju. Oni mogu da razumeju predispozicije jedni drugog i mogu da žive u koegzistenciji jedni sa drugim ukoliko jedno drugom ne ulaze u taj njihovu sferu uticaja, jel tako? Znači, ako bi sad sova sletela na zemlju i gledala dole što se dešava, vuk bi najverovatnije se začudio, a možda bi ih hteo da pojede i napadne tu sovu. Ili zamislite sad vuka po granama, koliko bi se sova iznenadila, šta ova budala radi ovde. Razumete, oni imaju taj svoj nivo po kome se kreće, funkcioniš i tako dalje. Što sam pomenuo vuka i sovu? Zato što je jedno je čovjek, a drugo možda bude nešto drugo što nije čovjek. Što nije životinja, što je također samosvesno inteligentno biće, je li tako? Međutim, šta se dešava sa nama ljudima? Čisto da vam stavim u perspektivu šta se dešava sa nama ljudima ovdje. Ja ne kažem za sve ljude, ali kažem za dosta ljudi za koje mi znamo. Čovjek, on može da živi u koegzistenciji sa drugim čovjekom, ne možemo da kažemo da to možda u savršenoj harmoniji, ali možda bude poprilično dobro, tako, sa nekim drugim čovjekom, sa grupom ljudi i tako dalje. Poneki put je neki pičvajz, ali reši se to. Ali da li čovjek može da živi u koegzistenciji sad sa medvedima? Neko bi rekao, pa može, ima primjera pojedinačnih. A šta mislite da ima medveda koliko ima ljudi? Jel bi onda mogli da živimo u koegzistenciji? Ili bi morali od malena da ih učimo da oni totalno promene svoju prirodu i da oni budu naši ljubimci, pa ćemo mi onda da živimo sa njima. Znači da totalno ih iskvarimo načisto. Znači da pokvarimo njihovu prirodu i da je podredimo našoj. Da oni budu bukvalno naši ljubimci ili robovi ili šta god da je. Znači da oni ostanu u svojoj prirodi, a mi u našoj prirodi. Koegzistencija između te dve životinje možda bude samo ako je se čovjek osvestio. Pošto medved se sigurno neće osvestiti van svoje prirode. Može pojedinačno, ali pogledajte većinu tih životinja. On kad je gladan,
Jel vi sad možete njemu, mali, hoćeš da te pomazim ili ne znam ja šta bi drugo čovjek mogao da radi, da ga gleda i tako dalje. Razumete, znači čovjek je takvo živo biće trenutno na tom nivou svesti, da on ne toleriše ništa ono što njemu blizu može da priđe u nekoj njegovoj moći, u nekoj njegovoj, ili da se boji, da on bude plen, znači bilo kojeg predatora i tako dalje. Znači, zamislite mi šta smo mi uradili, pogledajte prirode oko nas. Znači, mi smo sve životinje stavili u, recimo, neke rezervate, ili smo ih stavili u neke parkove, ili u cirkuse, ili šta god je u pitanju. Ili svaku životinju, koliko god vi možete pomisliti, nema veze koja je životinja. Čovjek može da radi šta god hoće sad sa njom. A ta životinja, da li može sa čovjekom? Može, ali samo u tom nekom sitnom domenu, kad je čovjek bespomoćan, bukvalno gol u šumi, znači ono i beži od medveda, je tad ono. A kad se čovjek vrati sa puškom ili sa više ljudi, šta ćemo onda? Znači, pokušavam da vam kažem da kad pričamo o galaktičkim bićima, ovo je priča ovdje o tome kako galaktička neka ta bića, koja su druga bića, samosvesna i inteligentna bića, koja liče na čovjeka u mnogo tome, kako oni posmatraju ljude. Znači oni posmatraju šta ljudi rade od svoje okoline. Od životinja i bića koji su bespomoćni naspram čovjeka. Neko bi rekao, kako bre bespomoćan medved, ono. Ni jedan medved, ni milijardu medveda ne može da priđe čovjeku. Znači čovjek ako odluči od danas više neće biti medveda, vi možete da budete sigurni da u roku od vrlo kratko vreme ni jedan medved neće biti živ. Sve ćemo ih potamaniti. Nestaće odatle ili staviti kao šta god. Mi hoćemo, ono što pokušam vam kaže, da čovjek može da radi šta god hoće od svoje okoline. Razumete, on ima tu božansku moć, da on može da vlada ili da čuva ili da se sili nad okolinom ili da je gaji ili da je, znači on može da radi šta god on hoće. Dok to druge životinje ne mogu. Ne zato što one nemaju neku fizičku spremnost za to. Koliko životinja ima koji su jače od nas, koji su brže od nas, koji su žilavije od nas, imaju veću regenerativnu moć od nas. Inteligentnije za lov, inteligentnije za ovo, ali nisu svesnije nego što smo mi. Razumete? Mi smo najsvesnija bića na ovoj zemaljskoj ovdje rani. I zato što smo mi najsvesnija bića na ovoj zemaljskoj rani, svaka naša emocija, svaka naša misao, svaka naša navika ili bilo šta što nama može da upravlja ili da utiče na nas, može da bude pošast za sve ostalo, zato što ta emocija upravlja najsvesnijim i najmoćnijim bićem na toj ravni. I zamislite vi sad da neko to gleda sa strane. Kako to izgleda? Kako to izgleda? I aj sad se ti predstavi tom biću i dođi tu i pokažemo da si i ti svestan i inteligentan i da ako treba i ti ćeš da se braniš. Znači ti ako sad njega napadneš, on će se braniti. Neće ti reći, zato što si ti čovjek, eto ti rokli me, a ja sam samo svesno inteligentan, pa to će ni životinja neće da uradi, a kamoli neki drugi čovjek ili samo svesno inteligentno biće. Razumete? Znači, drugim rečima, ako bi neko posmatrao ljudsko ponašanje ili ljudsku nivo svesti, tako da kažem, sa strane ko nije čovjek, ne možemo da kažem vanzemaljac, ali neko drugo biće koje je nama nepoznato, koje je inteligentno i samosvesno, šta bi ono mislilo, kako bi ono nas vidjelo? Znači, broj 1 bi bio izuzetno oprezno sa nama. Izuzetno oprezno. Koliko god oni bili razvijeni, čak i u tehnološkom nekom smislu, u smislu oružja, ljudi su opasni. Ljudi su vrlo inteligentne i opasna bića i vrlo svesna bića. I vrlo mudra i lukava bića ako treba. Znači, mi čak i da naletimo na neku vrstu koja je superiorno inteligentnija od nas, ima neverovatno razvijenu, ne znam nija, tehnologiju, ali oni nemaju svesnost kao što mi imamo. Oni nemaju tu mogućnost da mi možemo da naučimo i promenimo sebe u skladu sa tim šta je nama potrebno. Ili pogotovo ako nas gura strah u nekom smislu, smeru. Ili tako neka druga emocija. Razumete? Čovjek ima neverovatnu moć izuma. Čovjek ima neverovatnu moć ideje, vizije. Znači, to je nešto što ja lično ni za jedno drugo biće ja nisam vidio sam za čovjeka u tolikoj meri da ima. Znači, mi možemo da kažemo da smo mi kao neko ko bi se, kad bi gledao sa strane neko biće, neki vanzemaljac, bi se nama divio našim sposobnostima. Pa čovječe, šta je ovo? Kao da je sam božansko biće neko sišao dole, a kad bi s druge strane video, rekao, čovječe, Bože, ovo ko sam đavo iz zemlje da izašao. Znači, ko spoji ta neka dva i sve zavisi šta sad prevaga. I aj sad ti ne budi oprezan sa takvim bićem. Jer u jednom trenutku ja ću možda da se naljutim.
Već možda kaže, slušaj, bole me dupe šta ti pričaš i koji si ti vanzemaljac iz koje ti dolaziš tamo zvezdanog sistema i da li ti imaš ovo ili ono, razumeš? Znači ja sam sad gladan i ja sad moram da jedem, ja ne mogu da pričam sad sa tobom. Imaš ti neke hrane, razumeš? I ako on sad ima hrane, ja kažem mogu ja da probam i zamislite ono da kaže ne dam ti. Razumete? Znači ja mogu da se naljutim na njih i ta mogućnost da ja mogu da se naljutim na njih ili da se ja ponašam agresivno prema nekom biću koje je inteligentno i samosvjesno, oni se boje. Razumete? Oni se sigurno boje. Ja ne kažem ovo kao neku pretpostavku. Ja vam kažem da sam ja imao jako puno i telesnih i najviše van telesnih iskustava, gdje sam upoznao bića koja su, neko bi sad rekao, interdimenzionalna galaktička bića bez tela, mogu s forme da pretvaraju kakve god doći, imaju preferencije, imaju civilizaciju po znacima navoda neku, imaju divnu, kako bi to mogao da objasnim, divan osjećaj, divnu neku, pa možemo da kažemo kulturu, način razmišljanja, način postojanja. Međutim, kad dođe u kontakt sa čovekom, da vidite kako se to sad promeni. Razumete? Pa nisu oni ludi, Bog te mazo. Šta oni sad treba da mene da prigrle, a ja sa ovolikom silom kao što imam u smislu svesnosti, ideja, znači moći, pa čak i fizičke, nema veze, ja sad u jednom trenutku kliknem mi u glavi, sad ću sve da spalim. Ili sad ću ja od vas da uzmem ono što mi treba, boli mene dupe, šta vi mislite o tome? Razumete? Znači oni moraju da budu oprezni. I oni također su izuzetno selektivni i oni, recimo, zamislite sad neka vanzemaljska rasa se predstavi ljudima. Mi smo vanzemaljci, došli smo onda da postoji, mi dolazimo u miru. Koliko god ti vanzemaljci ili kogod ta dimenzionalna bića, koliko god oni davali dokaza i ubeđivali nas i davali nam tehnologije, davali nam darove, davali nam rješenja za neke naše probleme, davali nam gole ženske, gole muškarce, šalim se, ali hranu, bilo šta, uvijek će imati određen broj ljudi. To vi možete da vidite, to je sigurno to. Pa čak možda smo i mi ti ljudi koji će reći, vidiš ti to, sve oni nama to daju, ali što oni nama to daju toliko? Što oni hoće to toliko nama da se uližu, da oni izgledaju dobri, prolanjamo, možda oni nešto kriju. Ko zna šta oni hoće od nas? Odmah kreće ta sumnja. Drugim rečima, naš um, on sad kreće da analizira, da sumnja. On je navikao na ovu okolinu i sad bilo šta što se ubaci u tu okolinu, on bi sad ponovo da ga obuhvati hobotnice da vidi šta je to sa svih strana. I samo ako je 100% bezopasno za nas, mi ćemo to da prihvatimo. Ne odmah, ali ćemo da prihvatimo. Ali šta ako ima opasnost neka? Hoćemo li onda da prihvatimo? Razumete? Znači to je u ovakvom stanju svesnosti čoveka koji je sada vlada danas. Znači, gledajući sa druge ljude, ako imaju straha, ja preporučujem, znači sad, evo, kogod gleda od tih galaktičkih bića i vanzemaljaca, ako već može da vidi ljude, oni već to znaju, ali ko sad prvi put gleda ovako nešto, evo, kod Bože u live u Kosmičnom čoveku, nemojte da budete ludi i da budete budale, da budete nepromišljeni sa ljudima. Znači, budite oprezni i to je sve što mogu da vam kažem. Najbolje bi bilo da vi čekate da se čovjek sam osvesti, pojedinačno pojedinci da se sami osveste i kad oni ne samo da budu spremni za to, nego kad oni budu tražili i hteli takvu vrstu komunikacije i iskustva sa nekim takvim bićem kao što ste vi ili civilizacijom, tek onda razmotrite da onda može da bude tako nešto moguće. Znači, onaj ko je spreman, jedino tako, zato što za nekoga ko je toliko intenzivno moćan i silan i pun neverovatnih potencijala i kvaliteta i dobrih i loših kao što je čovjek, sa takvim bićem morate da budete oprezni, ako ste neko drugo biće. Zato što samo jedna naša misao može izuzetno da naškodi nekom biću koje je suptilnije od nas, koje je receptivno i osjetljivo na naše misli i emocije. Razumete? Čovjek nije ovladao svojim sopstvenim silama, svojim sopstvenim moćima i svojim sopstvenim talentima, svojim sopstvenim, kako bih rekao, kvalitetima. Pa koliko danas ima ljudi koliko ružnih misli recimo imaju. I zamislite vi sad da dođe neko biće koje je izuzetno receptivno na misli, da se poveže sa čovjekom, ono zna da je bolje umom se povezati. Ne možete vi da sada pričate sa tim nekim, znači oni moraju da nauče vaš jezik ili vi njihov. Koliko bi sad to vremena oduzelo i njima i vama. Najbolje povežete s umom i ćao. Ali sad ti se poveži sa umom nekog čovjeka koje tolike takve misli prolaze kroz glavu.
I još da on u glavi čuje, ja sam vanzemaljac, izvini, samo sam htio nešto ti kažem, pa to bi ljudi trčali kroz prozor bi skakali. Razumete? Znači mi treba da shvatimo šta implicira tako nešto. Šta bi se tu desilo? Pazite, evo ja sad, recimo da ja sad čujem glas u glavi, Božo, da, pa nemoj baš tako pričati, razumeš, znači nisu ljudi toliko loši, a buraz nisam ja ni rekao da su loši, ja kažem oprez, razumeš. Pa jeste, znaš, ali plašiš svoju publiku, znaš, tam vamo. Buraz ne plašim ja svoju publiku, ja pričam sam sa sobom, razumeš, ovdje drugi ljudi slušaju to jer im se sviđa i onda mi komuniciramo to. A jeste, ali dobro, pozdravljamo te mi ekipa iz tog galaktičkog kraja, razumeš, buraz, pozdrav, ako budeš to posle neko iskustvo, pa ti ispričaj njima, eto, čisto, znaš, da predstaviš to na neki tvoj lagan, lep način. Nema problema, razumeš. Okej, tako će mi da uradimo. Mi se sad smijemo, razumete. Ali ko je spreman na takvu komunikaciju? Ko je spreman na takvu komunikaciju? I sad, mnogi od nas bi mi rekli, daj da probamo. Razumete, znači, mnogi ljudi, ja vam kažem, imaju iskustva raznorazne sa takvim bićima kroz nešto što mi zovemo snovi. Ali uživo da se tako nešto vidi, čak i najspremniji čovjek bi ustuknuo. Sačekao bi i on bi taj bio oprezan. Znači, potrebno je jako puno vremena da se tako nešto desi i nikako šokirati. Jer društvo, ako mi sad gledali televizor, razumete, po televizoru i po politici, i po internetu i po tako da, u kakvom se stanju društva nalazi. Znači, jel smo mi spremni se za to? Evo, ja vas iskreno pitam. Možda ja jesam i neko od vas jeste, ali da li je ceo svijet i da li su svi ljudi spremni? Razumete? I ovo što vam ja sad kažem će uvek važiti. Uvek će to važiti. Znači, uvek neko neće biti spreman. Ali ono što je najbitnije od svega, ja vam ovdje kažem, ovo vam sve pričam da bi vam obesmislio ideju o tome da svi sad se treba da budu spremni. Vi samo vidite, što se tiče galaktičkih bića, ako bi želeli neko iskustvo sa tako nekim bićima ili bićima, a sigurno ako vas interesuje ta tema bi vi hteli, makar da vidite da li postoji ako ništa drugo, vi vidite da li ste vi spremni za tako nešto. A to možete da vidite po tome kako se vi ophodite prema bićima koje ne mogu da urade ništa za vas, koje su bespomoćna naspram vas. Pogledajte kako se vi ophodite prema takvim bićima, prema vašim, po znacima navoda, ljubimcima, prema životinjama, prema maloj deci, prema drugim ljudima koji su inferiorni ili vi smatrate da su inferiorni od vas u nečemu, da li intelektualno, fizički, u nekom poslu i tako dalje. Pogledajte vaše ponašanje prema onome ko mislite da je manji od vas i vidjet ćete da li ste spremni za komunikaciju sa nečim što je možda u neku ruku i nekom aspektu više nego što ste vi. Razumete? Znači, to je pravo pitanje. I to je prava mera po kome se vidi da li je neko zaista spreman. Ne da li mu otvoreno treće oko, četvrto oko ili sve čakre. Razumete? Znači, onaj ko ima aktivirane te famozne čakre, vortekse energije u ljudskom fizičkom telu, znači da li je to aktivirano ili nije, se mnogo toga može poznati po ponašanju samog čoveka. Po njegovom tome kako se on osjeća i kako se on ophodi, kako, ajde na neki način možemo da kažemo i da priča, znači kako se on izražava, kako je to biće. Po tome može najviše da se vidi. A ne po tome da li neko sad dođe i vidi aure i kaže da imaš rupu ovdje, ova čakra ti radi ili ti ne radi. Znači može i na taj neki način, ali to je inferiorno, po znacima navoda. Znači ono što je prava stvar, kad vi vidite da neko čoveče blista, i kad vi kažete da li su njemu sve čakre otvorene, pa on bi vam se smejao verovatno, ili ona. Znači, boli njih uvod da li su sve čakre otvorene i da li oni mogu da komuniciraju sa ovima ili s onima. Znači, oni su sami za sebe fenomenalni, znači u smislu osjećaju se dobro. I oni dobro i privlače. Pazite, nemojte da mislite da što se tiče galaktičkih bića, da su sad ta bića sva fantazija, da je to nešto, da oni jedva čekaju, oni neće da komuniciraju s nama jer mi nismo spremni, zato što mi smo loši, pa tako dalje. To nemojte da mislite da je kod njih tako. Jer mi smo malo prepomenuli kvantni skok. Da li vi smatrate da je u celoj ovoj vasioni sve drugačije sem nas ljudi ovdje? Da je cela vasiona u harmoniji sem nas ljudi ovdje? E pa ja ću sada vam odam jednu malu tajnu, pa ćemo da pređemo na neka druga pitanja ovdje, pošto nemam pojma ni koliko pričam.
na najintimnijem i na najdubljem nivou. Mi možemo da počnemo od nas samih. Ti, divni duhu koji gledaš ovo ovde, ne zato što gledaš ovo ovde, nego zato što se interesuješ za sebe, zato kažem divni. Pogledaj, znači ništa drugo, samo od sebe kreni najjednostavnija stvar. Znači samo pogledaj kakav je tvoj život u smislu, kakve su tebi konekcije sa drugim ljudima. Znači to pogledaj. Pošto mi ovdje, ono o čemu mi ovdje zaista pričamo, kad pričamo o galaktičkim bićima, mi kao pokušamo da pričamo o nekom drugom. Ok, i mi smo galaktičko biće, ajde da vidimo neko drugo biće. Znači, pođite od samih sebe. I ako vi u vašim odnosima vidite, pa negdje su loši, negdje su dobri, razumete? Ovdje nemam puno para, treba mi ovo da zaradim. Ili imam puno para, nemam ideju na što da potrošim. Razumete? Ili imam sve što treba, nemam partnera. Ili imam partnera, ali nam fali ovo. Razumete? Znači, ako postoji tako nešto i što vas muči, ja mogu sigurno da kažem jednu stvar. Znači, ovo je sušta istina što se mene lično tiče. Isto i vasioni tako fali. Isto tako. Znači, ne možete vi da se osjećate tako i da živite takav život, a sve oko vas da bude harmonija. Sigurno je jedno u skladu sa drugim. I to ne znači da sad vasiona pokušava tebe da izvuče, da iščupa iz govana, ti konstantno vučeš pa je to neka borba. To nije tako. Nego je to u sinhronizaciji jedno sa drugim. Niti to znači da ti upravljaš vasionom, pa zato što ti tako hoćeš sad je sve sranje. To nije tačno. Nego je jedno isto kao drugo. Doći ćemo mi do toga. Znači, ali ja vam kažem, jedno je isto kao drugo. Ako ovo drugo radi, jedno radi ovo i ovo drugo radi isto. Znači, krije se jedna lepa istina iza toga koju vi vjerojatno naslučujete, pričat ćemo o tome. A kad bi mi malo otišli šire, to jest malo više u neistinu, ali šire, ajde da kažemo, kad pogledate društvo oko vas, druge ljude, pogledajte životinje oko vas, životinje koje gledate na televizoru i užive kako god. Kako cela priroda živi uključujući čoveka. Da li jedne životinje proždiru druge životinje? Da li jedne životinje su jače od drugih životinja i to pokazuju? Da li je čovek se isto tako ponaša? Da li se priroda isto tako ponaša? Da li se možda ova zemlja isto tako ponaša? A da li se možda vasiona isto tako ponaša? Razumete? Da li je taj osjećaj jedinstven u svim bićima? Znači, da li u nekoj većoj ili maloj meri, ali postoji, tu je. Znači, nemojte vi, molim vas, smatrati da ako se vi osjećate sad i u miru i u harmoniji, a ceo svet, tamo pogledate na televizoru, ceo svet sad gori, razumeš, rokaju se, nemam pojma, ti kažeš, joj čoveče, pa da li sam ja sebičan što se ja ovako osjećam? Da li sam ja sebičan što ja samo hoću da se ja dobro osjećam i to je to? Nemojte to da mislite. Znači, pođite od sebe. A ako bi pogledali okolinu, šta okolina radi, kako se osjeća i šta je ceo svet, šta se dešava, ja vam kažem, najveća istina ste vi sami. Najveća istina se nalazi u vama samima. Ja ne pričam samo u tome u nekim emocijama vašim, ili osjećaju mir, harmonija ili tako da, ili raspoloženju koji je totalno drugačija stvar, ili u mislima. Ja vam kažem da je najveća istina u vama samima. Ono što se dešava u vama samima, to se preslikava u celoj vasioni, kosmosu, znači univerzumu, kako god hoćete da kažete to. Ovo je ravni, ovdje se mi nalazimo. Znači, ja još jednom kažem, to nije da vi stvarate to ili utičete na to, nego je tako raspoloženje kod svih i kod svega. I vi sad kažete, pa to je nemoguće, ja se osjećam tako dobro. A recimo, moj brat, moja žena, moj muž, moj sin, oni se tako loše osjećaju. I kako ti možda kažeš da je tako sad za sve i za svakoga? Ja vam kažem, to je najveća istina, je to stvarno jeste tako. Ali vi čim krenete da gledate, više tamo ono onde, nego ovo ovde, onda vam se čini da ovo ovde je uvek lažno. Znači, zato što nikada nećete moći da se uskladite ako vi samo gledate vašim čulima od nekog drugog sa nekim drugim ili bilo čim drugim. To je nemoguće. Zato što je to iluzorno, čula su takva da mogu da se upale i da se ugase. I kakva je to onda istina u tome? Ja sad nešto vidim, sad nešto ne vidim. Sad ako ne vidim, to ne postoji, ako vidim, postoji. Kakva je to glupost? Razumete? Znači, ako ja sad zatvorim oči, ovo sad ništa ovdje ne postoji. Znači, vizualno, nema veze što ja to mogu da dodirem nečim. Razumete? Znači, to je samo privid. Drugim rečima, nemojte da vas zavara
privid neki tamo, ako sad duva velika oluja, ja se osjećam tako dobro, ja kažem čovječe kako je moguće da duva toliko velika oluja, ja se osjećam dobro. Ja se osjećam dobro čak i zbog toga što duva ta velika oluja. I naspram toga, i bez toga, i sa tim, ja se osjećam fenomenalno. Pojave u fizičkom svetu ne moraju da znače da su te suptilne pojave potpuno, znači kako bih mogao da kažem, da su te pojave ono što se pojavljuje u nama da je to stvarno tako. Jer u meni možda bude veliko uzbuđenje, a to uzbuđenje možda bude ljubavne prirode. Možda bude neke gnevne prirode, možda bude neke radoznale prirode, neke strašne prirode, neke, razumete, razne prirode, ali to je sve uzbuđenje. Sve zavisi kako ja to doživljavam. Znači, taj doživljaj je to individualno što čovjek ima u nama samima. Kad ja kažem osjećam se uzbuđeno, i sad šta je to doživljavam? Da li se ja nalazim u krevetu sa nekom lepom devojkom, razumiješ? Ili se ja nalazim u nekom neverovatnom svetu gdje je sve novo i ja sad hoću da istražim sve i uzbuđen sam. Ili me neko iznerviruje, ja sam uzbuđen, sad ću da rašafim sve ovdje, razumiješ, tako dalje. Znači, to je naša najveća istina. Kako mi gledamo na te stvari, kako se dešavaju. I ja vam kažem, svemir, kosmos, univerzum, znači celokupnost postojanja gleda kroz naše oči. A to da li se neko koga vi volite ili neko koga vi ne volite, samo prividno prema vama osjeća ovako ili radi onako, to, verujte mi, to nema nikakve veze sa vama. Znači, nikakve veze to nema sa vama. Vi samo živite vaš život i gledajte kako se vi osjećate i kako, o čemu vi razmišljate. Naravno da treba to da kako da kažem, podelite sa drugima koliko je to moguće, možda drugi neće to. Ali nemojte da mislite da vi zavisite od onog tamo, to pokušam da vam kažem. Niti to zavisi od vas. Neko bi se rekao, to je nemoguće, kako ne zavisi, ako sad uradim ovo se desi. To nije tačno. Oni su jedno sa drugim u harmoniji, bez obzira što je jedno crne boje, a ovo jedno je bele boje. Oni su u harmoniji. Kakve god da su boje, kakve god da su ukusa, mirisa, čega god, oni su zajedno u harmoniji. Na tom najvećem nivou gdje je najbitnije su u harmoniji. Iz tog razloga vam pričam za ta galaktička bića. Ako se vi osjećate na određeni način, ako vi živite život na određeni način, ako vi ste fenomenalni, drugim rečima, da li vi stvarno mislite da čak i ako vam dođe neko biće, sad strašno galaktičko biće, ja sam Zordon, ja sad imam da me slušaš i ovo ono, ti kad budeš krenuo da se pišaš od smeha tom biću, i ono će isto možda njemu da bude smešno. Razumeš, ono će sad možda da konačno počne da vidi stvari kako i ti vidiš, pa ćete zajedno se smijeti, idete u avanturu, on te vozi sa svojim kosmičkim brodom da ti pokaže svoja carstva koja klincu inače ne vrede, ali on misli da vrede, razumiješ, i onda se vi zezate tako. Ili možda se desi da si ti u takvom bedaku i onda ti dolazi anđel, se spušta sa neba, ja dušo, pa nemoj se tako osjećati, ti si tako divan, kako divan je tvoj osjećaj, ali ja ne mogu da rešim taj problem, i onda muka između toga, on te tera, ti nećeš ovo ono, i šta se onda desi na kraju? Pa desi se to da vi više nećete ni vidjeti puno tog anđela. Ili će se možda taj anđel pretvoriti u nešto drugo. Razumete? Čovjek je ta fokusna tačka, prva tačka, odakle sve proističe. I sve se ogleda u njemu. Ja ne kažem da čovjek upravlja i vlada svemu, ali prva tačka gdje božansko pipa, znači postojanje, je sigurno ljudska duša. To je čovjek sami. Znači, od njega sve proističe. I zato ja kažem da prvo treba da gledamo sebe. Znači, ne zato što smo mi sad sebiči pa voda suvo za druge, nego to je jednostavno izvor. Krenite odatle, pa kad vi vidite sa sobom šta ćete, vrlo ćete lako sa drugima, ako drugi uopšte postoje. To je ono što mogu da kažem o galaktičkim bićima, oni su isto blesavi kao što smo i mi, i isto su jako inteligentni kao što su mi, i ponekad i glupi kao što su mi, i naivni. I imaju fenomenalne tehnologije koje im klincu isto također ne znače, koje pokušavaju da nadomeste te njihove nedostatke, koje također i mi sami sebi pokušavamo da nadomestimo. U suštini, to je jedna velika igra iz jebancija, hide and seek, ili ne znam, nije sad žmurke sa nekim drugim bićima, gdje jednostavno šta se dešava? Čeka se, eto ti, da neko se samo malo osvesti, to je to. Znači, ako neko nas čeka da se osvestimo, nek sačeka još malo. Ako mi treba da se osvestimo. Ali ako smo već svjesni, možda bi mi isto tako trebali da sačekamo da se neko drugi osvesti. Neko možda drugo ljudsko biće ili životinja ili tako neko. Razumete? Znači, imajte razumevanja prema ljudima koji se nisu baš toliko osvestili sami sebe i vas također. Znači, ako hoćete da neko ima razumevanje za vas, možda bi i vi također trebali da imate.
Da ne mislite da ste vi superiorni, znači vi samo ste se osvestili. To je sve, kao da ste vi samo otvorili oči, a oni ih još drže zatvorenim. Znači i oni imaju oči, ali kad ih budu otvorili, šta, vi onda posle niste superiorni. Znači ne treba nam to. Znači treba nam samo da vidimo stvari kakve jesu i to je to. To je to što se tiče galaktičkih bića. Ono što bi mogao da uradim je da uđem u post od ovog devojčeta, koje ću sada da uradim, pošto ona je postavila neka pitanja i ajde da pročitamo, neću kažem brzinski, ali da pročitamo ta pitanja i da vidimo šta možemo da odgovorimo na to. Kako beše Katerina beše, ja? Jeste. Evo ga. E pa Katarinče, devojče, da vidimo šta si ti ovdje dušo u postu postavila. Aha. Da. Aha. Au. Da, treba se to pronaći, viš ti to. Možda imam ovdje. A, Bogu moj. Šteta, ne mogu da nađem to. Ajde onda, pošto ne mogu da nađem ta pitanja, izvini dušo, možda bi mogao da obratim pitanja na komentare ili pitanja iz posta što sam ja napravio. Pa ajde kasnije ću, kako se zove, tebi odgovoriti i na post što se tiče tih pitanja. Izvini, ne mogu sad trenutno da nađem ovdje. Evo, idu sad trenutno komentari i jako zanimljiva pitanja imaju, ako hoćete da čujete. Sanja Đokić, pa ženče divno, šta kaže ona, jedva čekam, dušom. Ok, Ljubica kaže radojem se, Dragana kaže jedva čekam, Teona hej super, tema bombonica, jeste, boga mi zato je eto malo i pričamo. Kaže ovako, za malo da odem duboko. Bogu moj, koliko ima ovdje komentara. Kaže Vesna, kaže, mogu li ti ljudi koji imaju sposobnost astralne projekcije, živih snova, kanalizacije, poruka i tako dalje, manifestirati izražen duhovni ego, aroganciju u materijalnom postojanju? Drugim rečima, da parafraziram, da li ti ljudi koji imaju te neke sposobnosti, suptilne, da li oni mogu da budu egoistični manijaci? Naravno da mogu da budu. Znači, ego, on uopšte nije uslovljen suptilnim iskustvima ili pogotovo moćima. Vrlo često moć je uzrok da ego bude izražen. Vrlo često, ne uvek. Tako da, apsolutno da može. Ljudi koji imaju te neke sposobnosti mogu da budu i vrlo često jesu veliki egomanijaci. Drugim rečima, ja znam, ti ne znaš i aj ti malo se dečko spusti ili devojčice, sad ću ja tebi da kažem kako stoje stvari. A to što ti pričaš, to je nebitno. Jer ja znam, čoveče, razumiješ? Znači, nikakva komunikacija u pitanju, drugim rečima, zatvorili su se. Više uopšte ne uče. Imaju vrlo mali otvor kroz koji može da uđe ta neka svetlost ili znanje koji su oni dozvolili, razumiješ? Vrlo mali otvor. Nisu otvoreni, ne mogu da kažu, ja stvarno ne znam. Bez obzira da li neko zna nešto ili ne. Znači, ne mogu da dozvole ljudima da oni budu bolji od njih u nečemu ili u tome što oni rade. Znači, drugim rečima, zatvorili su se. Treba samo da se otvore, razumeš? Da kaže, ok, ja ne znam najbolje, a vrlo moguće da ne znam i uopšte, razumeš? Eto, čisto to je neko moje viđenje. To. Tako da. Idemo dalje. Dragana kaže, hvala ti, naš divni Božo, dobro, Svetlana se raduje. Ajda kaže, veselim se, zanima me da li je istina da se na Kosovu nalazi portal. Znam da nije tema, pa samo usput spomenu što me zanima, veliki pozdrav. Da li se na Kosovu nalazi portal? Pa na Kosovu ima mnogo portala, koliko ja znam. To su oni veliki, beše prozori, ogromni na kućama ili nešto, pa ih zovu portali, jel? Znam nešto misliš, kad kažeš portal, to je neki portal koji ulazi u drugu dimenziju, u drugi svet i tako dalje. Na mnogim mjestima na zemlji ima nešto što se zove portal i ti portali ne moraju da budu neka svetlost kroz koju se prolazi ili neka voda koja je okrenuta na opačke pa ti prođeš sad ulaziš u svet. To može da bude i ulaz u podzemne svetove. To su svetovi koji se nalaze ispod zemlje i to se također naziva portal.
A razlog što se to naziva portal je zato što su to jedni od retkih tih ulaza u te podzemne svetove gdje žive neke druga bića ili postoji nešto drugo za vidjeti nego što je ovdje na površini zemlje, pošto mi živimo na površini zemlje, da. Tako da na Kosovu kao i na svim drugim mjestima na svijetu ima takvih portala. Eto, to ću samo da kažem. I otkud ja to znam, nemojte mi verovati na reč, proverite sami. Ja ono što mogu da kažem iz mog ličnog iskustva, da svuda na zemlji postoje takve vrste portala koje mogu da uđu pod zemlju, neki mogu da vode i na neka druga mjesta, a da li vi možete da prođete fizičkim telima kroz to, to je nešto drugo. To ne bi pričao o tome. Eto. Idemo dalje. Emilija kaže super, veselim se, dobro. Irena kaže dragi Bože, zanima me kako gledaš na umetnju inteligenciju, veštačku inteligenciju i mogući ulazak duše u istu. Kaže, iz tvojih iskustava i perspektive, da li je to moguće i imaš li što za reći na tu temu? Pa, mogu da pričam poprilično na tu temu i mogu da izdvojim jedno 2-3 minuta da pričam na tu temu veštačke inteligencije. Da li je to sveti gral tehnološkog napretka čovečanstva ili naša propast, terminatori koji nas love po brdima i poljima, a mi bežimo govoreći šta smo to uradili. Dobro, šalim se. Kako gledam na veštačku inteligenciju? Veštačka inteligencija meni za sad izgleda, pošto upotrebio sam veštačku inteligenciju na internetu samo jednom, a to je, kako nam beše, za neki recept, za neku, jel bila čokolada, Sanja bolje zna, nešto smo gledali, neki recept za nešto je bilo i stvarno je dobar odgovor bio, majke mi. Ali vidio sam dosta puta kako drugi ljudi koriste veštačku inteligenciju, posmatrao sam to i iz moje perspektive ona je jedan fenomenalan alat, kako bi to mogao da kažem, jedan fenomenalni digitalni alat koji je vrlo inteligentno napravljen i može da bude od izuzetno velike koristi čoveku. Znači za mnoge stvari. Vezane, evo, trenutno su vezane za digitalnu tu dimenziju, a vrlo moguće da će to preneti i u fizičku dimenziju, što da ne. Mogu da budu odličan alat. I kako ja sad gledam na to? Gledam na to broj 1, znači veštačka inteligencija, kako se ona zove, ona pod broj 1, to nije veštačka svesnost. To treba da shvatimo. Znači, ona nije svesnost. Veštačka inteligencija također nije inteligencija. To je nešto što je napravljeno da radi na određeni način, što emulira ili oponaša određenu inteligenciju. Razumete? Znači, to inteligencija, mi možemo da kažemo da je to veštačka inteligencija. U stvari, dobro ime veštačka inteligencija. To nije prava inteligencija, već je veštačka. Znači, kao inteligentno, kobajagi, imitira. Kao recimo papagaj koji bi imitirao šta mi pričamo. To je ti taj neki fazon. Ok. Znači, ona može da bude izuzetno veštački inteligentna u prikupljanju podataka, njihovom sabiranju, sintetisanju i, kako bi to mogao da kažem, olakšavanju jednostavno raznoraznih vrsta poslova. Može također da nam da jako puno ideja, raznoraznih vezano za nama već poznate stvari, ali ono što sam najviše primetio je da kako bude vreme prolazilo, eto sad možete me citirati, možda budem jedan live neki napravio o tome, pošto je slatka tema veštačke inteligencije, jer to je u suštini također tema i ljudske inteligencije. Jer čovjek do ovog momenta sada ovdje ajde da kažem, u skorijoj nekoj istoriji, on nije zaista imao sa ničim da uporedi svoju inteligenciju, svoj nivo inteligencije, prosječni da kažemo nivo inteligencije. Ne može da uporedi sa životinjama ni jedne vrste, pa čak ni sa majmunima, delfinima, sve to jesu oni inteligenti, ali nisu oni inteligenti kao čovjek, da budemo realni. Znači mi to imamo na mnogo većem nivou. Znači, vezano za ono što nas interesuje. Eto. A što se tiče veštačke inteligencije, ja smatram da će čovjek, što se tiče veštačke inteligencije, koja će se definitivno napredovati, naravno, on će sve više i više uviđati svoju sopstvenu inteligenciju i postati samo svestan sebe samoga, svojih ideja, svoje inteligencije, svojih vizija, svoje kreativnosti, svojih neverovatnih sposobnosti do mi do skoro nismo mogli ni sa čim da ih uporedimo, tih mentalnih, da kažemo, sposobnosti. I onda se sad pojavljuje nešto
što je čovjek na izgled napravio, što mi zovemo veštačka inteligencija, gdje mi u stvari možemo da se uporedimo sa tim čoveče. Čak šta više, u mnogim stvarima ona to radi i mnogo brže od nas. U nekim stvarima mnogo i bolje od nas. Drugim rečima, mi imamo konkurenciju. E sad, da li će to na ljude uticati inspirativno, da oni hoće da poboljšaju sebe, ili će uticati na to da mi jednostavno koristimo veštačku inteligenciju kao neku vrstu mentalne štake, ili mentalne, kako da kažem, zamene za neke naše sposobnosti, to je već do čoveka. Znači, drugim rečima, ovo je jedna velika moć. Veštačka inteligencija je jedna velika moć koja se sve više i više povećava i ja bih rekao da je ona veliki izazov za čoveka, isto toliko koliko je pomoć, toliko izazov, jer u korišćenju veštačke inteligencije i njenoj sveobuhvatnosti i moći u toj njenoj dimenziji koja je ograničena za sada, ok? Čovjek će moći da vidi u stvari, to je kao recimo, moći će da bude kao neka zavisnost, recimo, na primjer, od neke droge ili alkohola, ili recimo nekog poroka ili tako dalje, gdje se on osjeća fenomenalno i super, ali on troši svoje unutrašnje resurse. Znači, zatupljuje ih, uništava svoje zdravlje sa tim i na kraju može da se desi da ga to i uništi, čak šta više. Veštačka inteligencija, ja smatram da ona također može da bude deo te neke, da kažemo, i zavisnosti. Znači, definitivno. Zato što čovjek možda prepusti u suštini, evo recimo u narednih 10 godina, što ne bi bilo moguće da čovjek prepusti apsolutno sve mentalne radnje veštačkoj inteligenciji. Da on koristi samo tu neku svoju volju. Drugim rečima, da pokuša da svoju inteligenciju zamijeni sa veštačkom. To kad se bude desilo, kad bude čovjek to pokušao, ja smatram da će tad biti vrhunac toga, da će čovjek tad shvatiti koliko smo mi u stvari blagosloveni sa našom inteligencijom. I koliko veštačka inteligencija neke stvari nikada neće moći da dohvati. Znači, broj 1 je ideja. Znači, kreativnost. Veštačka inteligencija, ona skuplja podatke koje čovjek unosi ili koje ona opaža u svetu, znači koje bi je čovjek rekao da opaža, usmerio je, i ona to prikuplja i to ponovo proizvodi ili reprodukuje u nekoj formi ili sintetiše da napravi nešto što je slično tome. A čovjek nije takav. Čovjek može da smisli nešto ili da mu, ono što mi kažemo, padne na pamet ili dođe ideja što nikakve veze nema ni sa čim što je ikada video. To možda se desi. To ono kad kaže dolazi mu čist moment inspiracije. Razumete? Čak šta više, koliko puta se i vama desilo da dobijete takvu viziju ili ideju ili iskustvo da ne možete da opišete niti rečima, niti da nacrtate, niti ništa da uradite sa tim, ali možete da uživate u tome. Razumete? Znači, to je neka dimenzija koja je dostupna samo čovjeku. Iz te dimenzije čovjek nekako može da nešto malo spusti u ovaj ovdje svijet i ono to bude wow, kako je fenomenalno, kakva ideja, revolucionarna. Dok to veštačka inteligencija, ona to ne može da uradi. Zašto? Zato što ona programirana i ona je napravljena također od naše inteligencije. Znači, ona našu inteligenciju po kojoj je napravljena u tom nekom domenu, ona može na taj način nešto da ubrza ili da poboljša, ali ne može da je nadiđe. Znači, mi ćemo uvijek biti granica tome što smo mi napravili. Razumete? Znači, to je to. Kao recimo sad, na primjer, neko ko veruje u Boga, u božansko. Da kaže, recimo, on veruje u Boga, u božansko, ali kaže, čovjek će u jednom trenutku intelektualnoj svjesnosti prevazići samog Boga, nadići će ga. Mislite koliko to smiješno zvuči. Razumete, mi ne možemo ni da pojmemo, nikad ga nismo ni vidjeli, ne može čulo da ga dovati, a mi ćemo to da prevaziđemo. To je vrlo slično sa veštačkom inteligencijom. Ja vam kažem, to je jedna velika moć, divan alat, koji je upotrebio jako puno podataka iz umova raznih ljudi, gdje možda bude i lepo i manje lepo, i korisno i manje korisno, i onda sintetiše to sve u neke odgovore, ili u neku, ajde da kažemo, proizvod, ili u neku, ajde da kažemo, moć. I onda kako moć tu čovjek koristi, to je na njemu samome. Tako ja vidim veštačku inteligenciju. Ja se baš radujem, iskreno da kažem, to je nekako neka određena vrsta, nešto sveže, nešto novo, da. Iskreno se radujem, ima jako lep pogled na to i osjećaj. A šta sad će drugi ljudi da rade sa njom, iskreno kažem, mi ne interesuje, to volim ovu. Ok. Jeca kaže, divno Božo, baš se radujem. Jedno pitanje za tebe i za članove grupe. Kako ste se osjećali od četvrtka pa do jučer? Jao, kako ovo pitanje.
Kad bi ja sad tebi rekao da ja nemam pojma koji je danas dan, ja ne znam da li bi se ti smijala ili mislila da te zajebava. U stvari, čekaj, danas je utorak. Znači, danas je utorak, kaže od četvrtka pa do juče je bio ponedeljak. Znači, ponedeljak je bio juče. Kako sam se osjećao? Pa osjećao sam se jako ljubavno, malo me je grlo zezalo, pa me je to prošlo u međuvremenu, ali sam bio u ljubavi velikoj. Da ne pričam sad o tome, ali ljubav je pucala na sve strane, to mogu ti kažem. Kaže, mene je mlelo, kidalo dan i noć sve, o Bogu moj. Kaže, da li je to bila reakcija na energije? Ne znam tačno na koje energije, kaže, ili šta već, ali mislim da nam se dešavala neka nadogradnja, veoma mi je bolno bilo. Šta ti Bože mislite. Pa Jelice, ja mogu da ti kažem jednu stvar iz ovoga što si ti meni rekla. Da upotrebim svoju prirodnu inteligenciju. Šalim se. Iz ovoga što si ti meni rekla, to je kao kad, evo ja sad tebi bukvalno kao da vraćam tebi tvoje reči. To sam često primijetio da ljudi dobro reaguju pozitivno na to. Meni ništa ne znači, jako mi je smiješno i zanimljivo, a njima puno znači. Znači ti si sad meni ovo rekla, ja ću sad tebi da ponovim to. Pa ti si meni ovdje rekla bukvalno da je tebe kidalo dan i noć sve i da smatraš da imaš neku reakciju na neke energije i da ti se dešavala neka nadogradnja i da ti je bilo bolno. I ja ću sad sve ovo da ti potvrdim da kažem da je to 100% tačno. Jer zašto? Pa zato što si ti meni ovo rekla. Ti si meni ovo rekla i ti si osjetila ovo i vidjela i čula to i fizički si te senzacije imala, znači to je istina, tako? A ono što je najbitnije od svega ovog, da li se ovo desilo u stvari za tebe, sad ti pitaš druge da potvrdiš da li si ti luda ili nisi luda, da tebe razumijem. Ja te odmah sad kažem nisi luda. Mislim, možda ti jesi luda, ali što se tiče ovoga nisi luda. Tako da, samo ti potvrđujem, eto, to je to. To je što mogu ti kažem. Željko Čazi, desi momče. Kaže, pozdrav Bože, u vezi galaktičnih bića, koje vrste si ti osobno susreo, koji su razvijeniji od nas i koji su razini, kakva im je tehnologija i kako izgledaju. Tu imaš Arcturijance, imaš, kako su nam baš oni zovu, samo sam Arcturijance zapamtio čovječe. Imao sam jedno divno iskustvo, doduše van telesno, gdje sam upoznao neka bića koji su se predstavili kao Arcturijanci, ali ta bića, mislim, ja sad ne znam, ja sam čuo da to postoji i oni su se predstavili kao Arcturijanci i to je bilo jako smiješno i divno iskustvo jer dozvolili su mi, u bukvalnom smislu te reči su mi dozvolili da iskusim kako je to biti Arcturijanac. I mogu reći da je nekako glatko, lepo, divno, ali neka glatkoća, kao sve ide, teče nevjerojatno misli, teču glatko, osjećanja teču glatko, nema trenja nikako, nema konflikta. Uglavnom, plava boja prevladava, to mogu da kažem, oblike mogu da menjaju po volju, iz nekog razloga se plava boja preferira, možda zato što i ja preferiram plavu boju, pa nas je to... Izgled je definitivno ljudski, divan, predivan izgled. Kažem, mogu da ga menjaju kako god hoće. Znači, ja sam sebe video vrlo slično kao što sad jesam, samo malo više, malo sam bio, kako da kažem, tanji. Ali sam bukvalno isto izgledao, nema nikakve razlike. Divno je bilo i to je neka vrsta uma koji je jako proširen i na druga bića. Mi bi to ovdje nazvali kolektivan um, ali to nije tačno. Zato što ne postoji nešto što se zove kolektiv. Znači, postoji samo individua i to je to. Znači, imaš jednu individuu, dve individue, tri i onda kad neko kaže ima ih 50, to je sad kolektiv. Po čemu? Zato što se ponašaju sad drugačije, mislim. Razumiješ? Kao pa čuju jedne i druge misli, pa opet, razumiješ? Znači, nema nekog kolektivno sad miše, sad je odjednom neko super biće se stvorilo od njih 50 i sad to razmišlja drugačije. To nije tačno, nego oni međusobno dele misli, informacije i to ih je promenilo, to proširenje njihovog sopstvenog uma. Razumiješ? Znači, to je to, a ne kolektivno, nego proširenost ta, ništa drugo, da dotaknemo zaista nekog drugog. A to bi se generalno zvalo kolektivno, što u suštini ne postoji. Znači, to je samo fraza, izraz, ništa drugo. Ok, kaže, kakva im je tehnologija? Tehnologija je da materiju menjaju po volji, ništa drugo. Ja svemirske brodove nikakve vrste nisam video, ali sam video da lete, da rade raznorazne te stvari i to sve se radi za jebancije, nikakve nisam video hranu. Znači, bukvalno, ne mogu da kažem da je astral bio u pitanju, ali suptilna jako dimenzija, divna dimenzija. Znači, ja bih rekao da je to, nije fizička dimenzija, ali nešto što bi ti kodma fizičke, da kažemo. Tela su u pitanju, mogao sam da osjetim telo, imao sam ukus, imao sam miris, znači mogao sam da osjetim ukus, a ne koriste hranu.
Šta dalje? Na kojoj su razini? Ne znam na kojoj su razini. Niko mi nije rekao, dobrodošli ovdje, ovo je 17. dimenzija, ovdje su Arkturijanci, to mi nisu rekli ništa. Kaže, kako su razvijeni u odnosu na nas? Nisu oni razvijeni u odnosu na nas, oni su samo povezani međusobno. Više su povezani od nas, ništa drugo. Drugim rečima, otvoreni su. To je kao kad bi ja sad imao resurs, na primjer, evo da ti objasnim ukratko. Ja sad imam resurs zlato. Mi sad imamo, recimo, 1.000.000 tona zlata. Recimo, naša ekipa ima 1.000.000 tona zlata. I mi sad, šta nas boli, mi radimo šta god mi hoćemo, razumeš, mi imamo bre zlato. Ali ne delimo to zlato ni sa kim i koristimo ga vrlo malo. Više ga koristimo za to da neko vidi da mi imamo zlato kao, razumeš, ugled, nego da ga koristimo za stvarno. A imaš neke tamo pajtaše naše koji se zovu Arkturijanci i oni imaju jedno 50 tona zlata, razumeš, nije ni to malo. Ali oni ti 50 tona zlata sa cijelom svojom, sa svih tih svojih, koliko god da ih ima pajtaša, koriste i oni žive fenomenalno. Razumeš, oni su od tog zlata svašta nešto napravili, obnovili svoju atmosferu, stavili zlato u zemlju, napravili tehnologiju koja od tog zlata će da im zapravo koristi. Da ne koriste kao valutu, nego da je koriste kao nešto stvarno korisno, razumeš. Drugim rečima, oni su svoje resurse iskoristili izuzetno efikasno i dobro, a mi koji smo beskonačno, znači, bogati u svemu, mi imamo beskonačno svega, znači šta je 1.000.000 tonama, bole nas bre do kraja svemira, nas boli uvo. Ali ne koristimo, čovječe. Razumiješ? Ne koristimo. I onda bi neko rekao, vidiš koliko su oni napredniji od nas. Oni su napredniji od nas samo u tome zato što te resurse koje oni imaju su naučili da jako dobro koriste. A mi naše resurse koje imamo skoro uopšte ni da ne koristimo. Dobro, neki od nas i koriste, neki od nas koja većina ne koristi. U tome je razlika između Arturijanaca i nas. Što se tiče drugih bića, jako je slično. To je razlika. Ne da su oni pametniji od nas, svesni tako, ne to. Oni samo su povezani međusobno i to im daje širu perspektivu na život i na njih same. To je to. Eto. Idemo dalje. Kaže Verica, radosti naše grupe, hvala ti, tvoje posvećeno vreme nama. Jao Verice, znači ti si ovih dana i mjeseci tako divne pesme pisala i evo sad isto također kao pesmu da čujemo od tvojih reči. Hvala ti dušo i hvala ti što si u našoj grupi, što posvećaš ti tvoje dragoceno vreme, također svima nama. Ti si duša naše grupe, hvala ti. Idemo dalje. Zlatibor kaže, veselim se, super, dobro, Ljubica Radivojić šalje srce. Dobro. Jule je rekla jedno pitanjce da vidimo. Jule kaže, hvala ti Bože, pozdrav svima. Mene zanima kako je tvoje mišljenje u vezi takozvanih ubrzanja vremenska ili protoka vremena. Sa čime se to povezuje ukoliko si primijetio tu pojavu? Pa da, to je samo osjećaj neki, da ti ide vreme brže ili sporije. I mi taj osjećaj imamo samo zato što postoji neka vrsta kretanja. Ništa drugo. Recimo kretanje sunca po nebu, kretanje, ne znam, neke lepe ruke po tvojoj glavi, razumeš? Kretanje hrane kroz tebe što prolazi, varenje i tako dalje. Znači, kretanje, bilo kakva vrsta akcije ili kretanja, ona je proporcionalno vremenu, iz tog razloga. I sad ako nešto, recimo, mi nismo primetili neko kretanje, razumeš, nismo obratili pažnju na neko kretanje, recimo kretanje sunca preko neba, i nego smo bili zauzeti nečim drugim, obuzeti nečim drugim. I onda kad pogledamo, jebote, kad se ovo desilo, kad je sunce odavde prešlo ovde, kako je brzo vreme prošlo, razumeš? A u stvari dešava se tome da u stvari mi nismo bili u tom, kako da kažem, nismo obratili pažnju na taj prirodne procese ili prirodne te akcije za koje smo mi navikli da vreme, kako da kažem, poredimo sa. Znači, mi smo samo obratili pažnju na nešto što je nama deluje da je van tog vremena na koje smo mi navikli, van te akcije na koje smo navikli. To je ono što je imala da kažem što se tiče ovoga. Tako da definitivno mnogo puta mi se to desilo, jako je dobar osjećaj. Kaže, ukoliko si primetio, kaže, jer taj osjećaj je ponajviše subjektivne prirode, uvek je subjektivne prirode, uvek. Znači uvek. Evo sad vi možete da stavite na telefonu štopericu i da upalite.
I vi gledate štopericu i stvarno vreme, čovječe, ono nikada prođe, 5 minuta ti gledaš u štopericu, znači ovo je najduži 5 minuta u tvom životu. Zato što tvoja svest i tvoja energija i sva tvoja pažnja koja može da raščlanjava i stvara sve svetove, razumeš? Ona je ograničena za to da čeka da prođe 5 minuta i ono cupka, juj, samo da prođe i deluje ti da je dugačko jako, razumeš? Znači, ograničen si. Obično čovjek kad sam sebe ograniči tu svoju energiju, pažnju, tu svoju lepotu i ljubav u sebi na nešto sitno što ne može to da zadrži, na čekanje nečega, razumeš, obično nam izgleda kao da nikada prođe to vreme, razumeš, ajde molim to, no. A kad smo rasprostranjeni, kad smo baš u fullu elementu, ona jako brzo prolazi, kad smo raširili sve svoje energije i krila, razumeš, to je ono što mogu da kažem za to. Kaže, dobro, kaže, recimo ja danas ne mogu da završim ni polovinu poslova koje sam mogla da uradim pred 10-15 godina i da mi ostaje još slobodno vreme da se posvetim sebi, pa dobro, šta reći. Kaže, dobro, jednostavno dan kao da proleti, vidiš kako je to dobro, vidiš, apropo ovog što sam rekao, znači, toliko si uspela da sebe oslobodiš tih nekih čekanja i tih nekih okvira i okova koji su ti ranije bili, da u stvari ti jako puno sad više mnogo živiš nego ranije. Iz tog razloga ti brzo prolazi vreme. Toliko si živa da ti jako brzo prolazi vreme, razumeš? Znači živa si, aktivna si u svemu što želiš da budeš, ili u većini. I kaže, još ne možeš ni da stigneš, to se mnogo puta i meni desilo isto i moje ženče će također to potvrditi. Ok? Kaže, to u najmanju ruku umanjuje kvalitet naših života. Tako je moje mišljenje. Dobro, neki čak i kažu da se 24 sata skratili na tek 12-13, što po meni nije neko dobro za produhovljenje. Ja mislim da je to najbolje za produhovljenje. Zato što kad kaže ima jako puno vremena, u redu imaš jako puno vremena, ali ako je tebi dosadno, razumeš, ako ti osjećaš, znači bukvalno jedva čekaš da nešto prođe, znači misliš da je to bolje za produhovljenost. Znači šta je bolje, da ti ovako prođe vreme ili da ne možeš da dočekaš nešto, znači da bi ti da se mučiš ili da uživaš, znači šta je bolje. Doći ćemo mi do realizacije kad ti kažeš produhovljenje, da produhovljenje ne znači da to nije neko stanje u kome čovjek konstantno pribiva, nego da je to možda neka priroda naše duše ili duha, na koju mi kad obratimo pažnju tu, a kad ne obratimo dela, kao da nije. Znači, ko neki veo preko naših očiju, sad vidi me, sad ne, više nisam produhovljen, sad sam produhovljen, i tako dalje. Dobro. Kaže, duhovne tragače, jer bi oni da dan traje baš 36 sati. Pa vidiš, šta ti možeš da uradiš, dušo? Ono što ti možeš da uradiš je da ti kažeš, ok, da ti spojiš, recimo, svoje dane, kao što sam ja uradio, i da kad ti kažeš jedan dan, kao jedan dan, što se ti ograničavaš na jedan dan? Što to? Pa zato što moram da idem spavam pa se probudim u redu, ali ti si živa svaki dan. Znači ti možeš recimo da kažeš jedan dan, a možeš da kažeš dobro, da li mi je sad 10 dana prošlo tako brzo kao što mi je prošlo ranije, ili mjesec dana. Ako već hoćeš da se ograničavaš na dane, produži dane. Stavi 2 dana, 5 dana, 3 dana. Kaže, ja nemam dovoljno sati u danu. A imaš li dovoljno sati u 10 dana? Razumiješ, samo i produži tvoju percepciju o tome šta bi kad uradila. Znači ti ako hoćeš svaki dan da radiš nešto, to je onda jedna stvar. Ali ako bi možda jedan dan odabralo za jedno, drugi dan za drugo, treći dan za... onda možda bi imalo vremena. Evo idemo dalje. Sve tišine, kaže, Bole, tebi je sve moguće. Sve je i moguće i nemoguće. Znači, nemoguće je da se ja osjećam loše. A moguće je da se osjećam fenomenalno. Razumiješ, onda ima i moguće. Kaže, da li bi mogao da se povežeš sa 3L Atlasom, da im kažeš da su dobrodošli? Sačekaj samo ovako. Znači, ovo je slovo L, ovo je kao 3. Dopusti mi da se povežem sa 3L Atlasom. Da. Primio sam poruku za tebe. Znači, upišaše se od smijeha dok prolaze, znači, onako, našom linijom, gdje je naša beskonačna dimenzija zemlje i da prolaze ovom linijom gdje se mi samo nalazimo na to mjesto, znači, na šta rade? Upišavaju se od smijeha gledajući šta mi radimo. Eto, to je jedna velika poruka od njih. Inače, za sve oni koji nisu stači šta je to i o čemu se radi, kak je 3L Atlas. To je kao neki nebeski objekat
koji je nešto skoro otkriven, koji prolazi onako, vidimo ga pored nas, kao šta to može biti, jel su to vanzemaljci, jel to kometa, pa šta je to, da li je to avion, ili je to nešto drugo, ili je to Superman, razumiješ? Eto, idemo dalje. Suzana kaže, radujem se, odavno želim da te pitam, u live broj 10 si rekao da ćeš, u live broj 10, da ćeš nam otkriti tajnu zašto su ljudi baš takvi kakvi jesu i zašto je naša priroda takva kakva jeste. I ko to naduvava taj balon? Ako može nešto o tome, šta sam ja tu mislio, Bog te mazo. Ako bi mi sad neko postavio to pitanje, ja mogu da ti kažem šta bi sad rekao, ako bi mi ti postavio to pitanje. Ja možemo tako, pošto u live-u 10 šta sam ja pričao, ja stvarno ne znam, jedna da pogledam. Znači, zašto su ljudi baš takvi kakvi jesu? Ljudi su baš takvi kakvi jesu zato što ne mogu da budu drugačiji. Da. Ljudi su takvi kakvi jesu jer oni ne mogu da budu drugačiji. Ali možda će poslije moći da budu drugačiji. To ti je taj fazon. Znači, ljudi su takvi sada kakvi jesu zato što nema šanse da budu drugačiji. Sad neko bi rekao možda ne žele, neće, oni ne ulazimo u to. Oni nema šanse da budu sad drugačiji. Ako neko hoće da kaže da to nije tako, neka proba. I ako se promenio, opet će biti ono, aha, vidiš, poslije će budu drugačiji. Kaže, zašto je naša priroda takva kakva jeste? I ko to naduvava taj balon? Pa, znaš kako? Ko naduvava taj balon naše velike prirode? Naduva ono, koliko ja mogu da iskažem svoju prirodu, vidi kolika je moja priroda. A pogledaj, ima i priroda ogromna i drugih ljudi, mi smo veliki, idemo. Ja smatram, možda bi bilo arogantno da kažem, ja znam, da onaj ko naduvava taj naš veliki balon života unutar nas samih, naše sile i onoga što mi jesmo, naše svesti, svesnosti, naše ljubavi ponajviše, to je nešto što ljudi nazivaju božansko ili Bog ili kako god. Uglavnom, to je ono odakle svi mi dolazimo, gdje se svi mi nalazimo i čemu ćemo se svi mi vratiti, ali u suštini to je sve besmisleno jer smo mi konstantno tu. Tako da, ko to naduva taj veliki balon? Mogu da kažem definitivno mi, a ko kroz nas duva, pa duva, ovako mi duvamo taj veliki balon, razumeš? A ko to duva, ko to nama daje energiju, ko to duva kroz nas, ono našu masku pomeriba. Pa božansko. Šta drugo? Ono što je najbolje u nama, to naduva našu prirodu. Odakle naša priroda i nastaje i proističe, to je to. Eto. A mi smo takvi kakvi jesmo zato što baš takvi i treba da budemo. To je to. Idemo dalje. Jelena kaže, šta misliš o zvezdanim semenkama i koja si ti? Zvezdana semenka. Nisam čuo za radnju da prodaje zvezdane semenke. To mi moraš reći gdje se to prodaje. Star Seeds, a? O zvezdanim semenkama. Pa, da čisto da uputim ljudi, znači, misli se na to, na ljude koji imaju nevjerovatan potencijal da budu fenomenalni blagoslov na ovom svetu za sebe, također i za druge ljude koji vole i koji ih okružuju. Znači, to su neki ljudi koji jako blistaju u našim životima i za koje možemo da kažemo da su posebni. To je naizgled tako zato što mi nismo otkrili našu posebnost i onda za druge vidimo kao možda su oni posebni nego mi. Tako da mogu da ti kažem, Dušo, da koja sam ja zvezdana semenka, ja mogu da ti kažem, apsolutno sam ista zvezdana semenka kao što si i ti. I to je 100% istina, niti preterujem, niti umanjujem. Znači ti vidi koja si ti zvezdana semenka, isto sam taj ja zvezdana semenka. A da li još neko drugi ti vidi, znaš, možda su i ovi oko tebe isto. To je moj odgovor, eto. Idemo dalje. A Julijana kaže, cijel dan osjećam nežno golicanje, ono je već znalo kakvu radost nam spremaš. Juli kaže, toliko priče o ratu na astralnom nivou. Od tebe očekujem pravu informaciju. Dolazi prava informacija. Ja se izvinjavam. Kaže, toliko je priča o ratu na astralnom nivou. Kakav rat na astralnom nivou? To se neko tamo zajebava pa pravi ratove i tamo, a? Pa pazite ovako, ja mogu da vam kažem jednu stvar. Znači, bilo kakve informacije da dobijate, ja gledam to po sebi, pa eto čisto savjetujem i vas, pa ako vi hoćete prihvatite ili analizirate pa vidite. Znači, pod broj 1 vidite ko vam govori to što vam govori. Znači, ako vam neko priča o astralnom ratu, vi vidite ko to vama priča o astralnom ratu.
Znači, možda taj čovjek je trenutno u ratu sam sa sobom ili sa nekim drugim i onda ako taj čovjek ili to devojče ili muškarac kogod da je, desi se da ima neko vantelesno iskustvo, možda oni to raspoloženje ili neke informacije odavde ili tu neke svoje misli odavde prenesu u suptilni svet pa tamo doživljavaju također te neke ratove. Razumete? Znači, onaj ko vam priča o astralnom iskustvu, taj vam priča o svom sopstvenom iskustvu prvo. A da li je to tako za sve ostale, to ćemo mi da vidimo. Ali za sigurno priča o svom iskustvu. To molim vas uzmite u obzir, da je to sigurno tako za njih. Da li je za vas, ja vam kažem, vidjet ćemo. Ali ono što je za sigurno, za njih je to tako. Iz tog razloga vam kažem, vidite. Jednostavno, vidite ko vam priča ko vam priča o takvom iskustvu. A šta ja mogu da ti kažem na astralnom nivou? Na astralnom nivou je jedna taka blažena lepota, znači puna ljubavi i puna takvih neverovatnih stvari koje ja ne mogu sad ovdje ni da prenesem ni rečima ni na slici, da prosto mi dođe da uzmem nekako, da tu neku zdelu kao u zvezda, da uđem i da bacam to po ljudima, ono kao, nemoj to baciti, pa ma čuti bre i uživa, razumeš, evo bacam jednu tebi, ne meni i tebi sad dve, razumeš, to bi ja radio da mogu. Ali pošto ne mogu, razumeš, i hvala Bogu, neću se silim na drugim ljudima, ni ja ni Božanskom, nek svako radi šta hoće, ja onda malo pričam o tome, pa onda to možda malo nekog zagolica, pa eto, ako doživi neko iskustvo, doživi nešto slično ili možda različito, pa mi možemo da razmenimo iskustvo. Znači, na astralnom nivou se dešava ono što se dešava u nama samima i to je pod broj 1 individualno iskustvo, a ne generalno iskustvo i kolektivno iskustvo. Znači, nemojte, molim vas, da upadate u te zamke, kao što ovaj život ovdje nije kolektivno iskustvo, nego individualno iskustvo. Znači, kako čovjek doživljava ovaj život ovdje? Ja vam kažem, nije uvijek tako, ali vrlo slično i vrlo često tako doživljava i svaki drugi život i dimenziju. Znači, vrlo slično. To je ono što imam da kažem o tome. Idemo dalje. Srđan Tosović kaže, postoje li misli u astralnoj projekciji? Postoje, samo što su drugačije, nisu nekako neuhvatljive kao ovdje. To je više nešto što bi mi ovdje sad vidjeli kao neku energiju koja može da se vidi i manifestuje. Misli su kao neka sila, neka materija suptilna koju čovjek može da manipuliše. Kao kad bi ovdje sad vidio nešto zeleno, neku maglu koja se kreće i ti sad uradiš ovako i ona se pretvori neko lice koje se smeje, razumiješ? Ili neku svetlo, ili tako neku igračku ili tako nešto. Znači, takve su misli u astralnoj, kako ti kažeš, projekciji. Znači, to misao može da bude. Nije uvijek tako, ali može to da bude. I ona treba određeno vrijeme da čovjek osvijesti to da je misao zapravo jedna moć koju on tamo koristi. Resurs, moć, to je to. Najbolji u stvari. Kaže, u mojim iskustvima kad krene misaoni proces ja dobijam realnost, a da nije ni dovršena, a ni započet proces koji mi zovemo misli. Dobro? Pa da, može da stvori materiju. Mislim da je čak i brži taj proces projekcije nego transcendentalni ovdje u fizičkoj ravni. Da li je to dosta suptilnije u nefizičkim dimenzijama? Pod fizičkim, nefizičkim mislim na ovu ravan i van telesnu. Znači, šta ti mene ovdje pitaš? Postoje li misli u astralnoj projekciji? Postoje. Objasnio sam ti kako iz moje perspektive i onda mi ti kažeš u tvojim iskustvima kako ti ide. Dobro, kaže, misliš da je čak i brži taj proces? Pa definitivno deluje nam brže zato što jednostavno ti nešto pomisliš i ono kreće da se stvara ili je se već stvorilo. Razumiješ? Znači, malte ne da nema taj proces manifestacije, skoro da je instantno, da. Dobro, i ovo ostalo hvala ti na iskustvu, pošto nema dalje pitanja. Da, saglasan sam sa tobom. Karlo kaže, Bog Božo. Ovo je jako dugačko pitanje, ja ću da pročitam samo nešto pa da vidim, pošto, pazi, Karlo, čisto da ti kažem, u ovim komentarima što ja ovdje čitam, ako meni treba 2 minute da pročitam ovaj komentar, znači ja ga najvjerojatnije ću ga pročitati kasnije pa ću ti odgovoriti kuckanjem, to da znaš u buduće, a sad ću ovdje čisto da vidim otprilike šta je. Znači, ako si upoznat sa radom tog i tog, great work na onostrano dok smo došli, dobro, on je isto
Kaže, jesi li ti nešto slično tako video doživeo? Da postoje konstrukti duše koje stvaraju te znači, šta kaže ovdje? Kaže, iz tog stvorenog konstrukta pravo mjesto odakle mi dolazimo. Također znam da se priča jedno live kako izgleda zemlja. On to opisuje tako da mi sad živimo u jednoj prvoj dimenziji najgušćoj i da postoji još 12. Ja se ne slažem sa tim. A sada se to naziva konstrukt i da to staklena zatvorena polukugla unutar koje je realno ste imali kao deca, dobro. I on kaže da odatle mi dolazimo. Ja nisam saglasan sa ovim. To što on kaže da ima 12 dimenzija, ja mogu da kažem da ima 12 dimenzija, ali ako recimo ima, na primjer, 50 dimenzija, i ako mi neko rekao ima 12 dimenzija, to bi isto bilo tačno, ima 12 dimenzija, ali ima još, jel tako? Ja nisam vidio da ima ograničeni broj dimenzija. Znači, niko mi nije ni rekao, niti sam ja iskusio, znaš kako, ovo je sad plafon, van ovoga nema više dimenzija. Ima dimenzija, jako puno dimenzija. Imaju dimenzije u kojima čovjek može da priča, ne to da je to zabranjeno, nego nema reči za to što ti vidiš, to je jednostavno nemogućnost. Ne može da izraziš to što si vidio i doživio, ne znaš kako ćeš, razumeš? Ima takvih dimenzija, a ima dimenzija gdje zaista možeš nešto da kažeš o tome, da je slično ovom nečemu ovdje. Ima nešto što nije baš toliko slično. Moraš da ostaviš svoju ličnost, moraš da ostaviš ispred vrata te dimenzije da bi ušlo i kad se vratiš ti jednostavno bukvalno obučeš samo tu ličnost, nazad vratiš je. Znači bukvalno ulaziš kao čist duh, ne znam kako bi to opisao drugačije. U te dimenzije jedino mogu da se iskuse kao neko bez ličnosti ikakve, znači drugim rečima bez ovog uma, ovog što mi nazivamo umom. Znači ne može um da uđe unutra, ali možemo mi. Takve dimenzije, o takvim dimenzijama ne mogu da pričam jer ne znam šta da kažem. To je nešto što je van poimanja i kad bi rekao da je fenomenalno i divno i fantastično i lepše od najlepše, to bi bilo jako slabo rečeno o tome, da. Ali ne slažem se da ima samo 12. Ima 12, ali ne samo 12. Ima mnogo više. Eto. Mislim da je neograničen broj dimenzija. I makar iz mog iskustva. Suzana šalje srca. Emi kaže pozdrav do Božidar Maksić. Pozdrav Emi. Radim se za ovo moje pitanje šta je dimenzija. Aha, opet dimenzija. Kaže koliko dimenzija postoji. I u vezi zlatno doba mislim da smo mi daleko od toga. Vidiš Emi, ovo što si ti sad rekla. Mislim da smo mi daleko od toga. Ja tebi postavljam pitanje, a da li si ti daleko od toga? Znači, da li si ti daleko od zlatnog doba? Znači, vidi zlatno doba u tebi, jesi ti daleko od toga? To je bolje pitanje, po meni. Kaže, pitanje šta je dimenzija? Banalan primjer dimenzija, to je znači, ovdje u ovom svetu, kad bi mi sad pričali dimenzija, to je nešto što za većinu čula je mera. Drugim rečima, nešto što ima širinu, nešto što ima visinu, nešto što ima dubinu ili dužinu, kako god. Znači, i onda sve stvari fizičke mi možemo da merimo po tome koliko je nešto dugačko, široko, duboko i tako dalje. Znači, i to je jedna vrlo ograničena definicija dimenzije. A ove dimenzije o kojima mi pričamo ovdje, mi pričamo o dimenzijama koje kako mogu da kažem, koje su materijalne i nematerijalne. One prevazilaze mere. Znači, prevazilaze mere u kojima se ovdje, u ovom fizičkom svetu, meri neka dimenzija, ili meri dimenzija objekta, meri dimenzija nekog puta, ili dubina nečega, ili šta god je pitanje. Izvinjavam se i hvala vam na strpljenju. Malo me nos taj zeza. Znači, dimenzija, šta je dimenzija? Dimenzija je jednostavno nivo postojanja, mogu tako da kažem. Znači, najširi i najpreciznija je, da kažemo, opis dimenzije, ne mogu sad kažem za svako, ali za ono što sam video, je nivo postojanja. Nivo postojanja. Ovo je fizički nivo postojanja. Ako mi smatramo da je ovo sve materija, onda smo mi u materijalnoj dimenziji. I onda kad čovjek više ne osjeća tijelo, ne osjeća materiju, osjeća nešto drugo, onda je on u nekoj drugoj dimenziji, jel tako? Nekoj suptilnijoj možda, nekoj astralnoj, energetskoj, nekoj duhovnoj, mentalnoj, kako god, ima ljudi razne nazive im daju. Znači, dimenzija je u suštini neka mera stvarnosti po kojem važi taj život tu, eto. Znači, dimenzija to je taj nivo postojanja.
Eto, tako mogu kažem. Vlado kaže, hvala Božidare, jedva čekamo, dobro. Katerina kaže, ovo je inspirisano tobom, devojče, hvala ti. Kaže, veoma se radujem večerašnjem live druženju, hvala tebi Božo od srca, srećan sam što sam zagolicala na ovim temama, pozdrav svih članova grupe. Meni je, znači, iskreno mi je žao što ne mogu da pronađem tvoj post. Da bi video kakva si ti pitanja onda postavila i onda bi odgovarao na ta pitanja, možda sam omašio neke stvari koje si ti htjela, recimo da znaš da čuješ i drugi ljudi koji su to vidjeli i stvarno ne zamerim i zbog toga nadam se da ću naći poslije, pa ako bude bilo potrebe otkucat ću te odgovore, eto, mislim, drugačija je stvar, ali makar to, da. I da vidim samo jednu stvar, ovdje, sati je, Bogu moj, ali ja pričam skoro 2 sata. Ljudi, što se tiče komentara u live-u, ovdje sad, ja trenutno neću stići da odgovorim na komentare, mogu samo da kažem veliki pozdrav svima, a poslije ću da uđem i da ako je neko postaje neko pitanje, otkucat ću odgovore. Malo je, ovo je prvi live posle duže vremena, malo je trajao duže, tako da hvala vam na strpljenju i što ste tu. Šta još mogu da kažem? To je to što sam imao da kažem na ovu temu i na ova pitanja iz posta. Ja sam se sad malo vratio u aktivnost što se tiče grupe interneta i bit ću češće tu, drugim rečima pravit ću live-ove češće ili neke video snimke ili šta god da je, tako da bit će prilika za sva pitanja, odgovore, teme i tako dalje, drugim rečima za naše druženje. Eto, ništa sem toga. Hvala vam još jednom što ste bili tu sa svima nama, a najviše vam hvala od svega što se interesujete za sebe. Znači, da preispitate sebe, da malo provjerite u sebe, da vidite vi ko ste vi i možda će biti nešto fenomenalno u svemu tome. Ja sam siguran da hoće. Eto, pozdravljam vas puno. Ćao!